Poštovani gledalci, drage kolege, dobar dan i dobrodošli u specijalno izdanje emisije Aktuelno 4. april. Moje ime je Jovana Pavlović. Dobar dan i od mene, ja sam Nikola Miloradović i šaljemo vam veliki pozdrav iz studentskog grada, odakle ovu emisiju i realizujemo uživo. Danas je 4. april, datum kojim se obeležava Dan studenata. Tako, Jovana, na samom početku želimo da našim studentima, kolegama čestitamo ovaj dan. Pridružujem se i ja čestitkama, tako da srećam vam Dan studenata. Takođe želimo i da se zahvalimo ustanovi Studentski centar Beograd, kafiću Fontana, odakle se i realizuje ova emisija, kao i KBC Netu. Kao i prethodne godine, mi smo za vas pripremili pregršt zanimljivih priča i tema, a ugostit ćemo i interesantne goste. U današnjoj emisiji govorit ćemo o tome zašto se danas obeležava 4. april Dan studenata, zatim o ustanovi Studentski centar Beograd koja obeležava 50 godina postojanja, ali i o dešavanjima za današnji dan u Studenjaku. Predstavit ćemo vam i uspešne goste, a bit će reći i o studentskim ljubavima i prijateljstvima. Naša topla preporuka je da se udobno smestite jer uskoro počinjemo sa našim prvim temama. Dan studenata 4. april obeležava se u znak sećanja na velike demonstracije koje su studenti u Beogradu organizovali 4. aprila davne 1936. godine. U protestu koji je tada organizovan zbog jačanja fašizma u Nemačkoj, ubijen je student prava Žarko Marinović. Nešto više o ovom događaju govori Bojan Arbutina, doktorand istorije. Da li znaš zašto se 4. april obeležava kao dan studenata? Ne znam, ne znam. Ne znam. Znam, zato što je poginuo neki student, Žarko. Da, zbog pogibije Žarka Marinovića na demonstraciju. Priča o 4. aprilu počinje daleke 1936. godine, kada je u 25. godini svog života ubijen student Žarko Marinović. Prve asocijacije kada pomenemo ime Žarka Marinovića, barem za one ljude koji koliko toliko znaju nešto o liku i delu pomenutog, jesu da je to student koji je položio svoj život u studentskim demonstracijama 30. godina, da je čovek, to je dečko, po čijem imenu se obeležava Dan studenata svake godine i za one upućenije da je bio član Komunističke partije Jugoslavije. Žarko Marinović potiče iz jedne veoma siromašne porodice. Rođen je u selu Očinići u blizini Cetinja 1911. godine i živao je, može se reći, u jednom siromašnom okruženju i u siromašnoj porodici. Sa 9 godina ostao je i bez oca i bez majke. Školovanje je nastavio u gimnaziji na Cetinju i već u toku školovanja, dok je pohađao gimnaziju, dolazi u prvi put u dodir sa revolucionarnom omladinom i sa Komunističkom partijom Jugoslavije. Tamo uzima učešće u učeničkim demonstracijama 1931. i 1932. godine. Ističe se u pisanju komunističkih parola i pomaže svojim drugovima u borbi za komunističku stvar. 1933. godine on završava školovanje na Cetinju, dolazi u Beograd i upisuje studije prava na Beogradskom univerzitetu, što mu je bilo oduvek velika želja i u tome mu pomažu njegovi drugovi iz partije koji delom finansiraju njegovo studiranje kroz fond za pomoć siromašnim učenicima. 4. aprila 1936. godine dešavale su se demonstracije studenata zbog loših uslova studiranja, što je preraslo u štrajk. 30. godine su izuzetno turbulentno vreme. Naime, krajem 20. i početkom 30. dolazi do velike svetske ekonomske krize. U Evropi se pojavljaju fašistička i nacistička ideologija. Kraljevina Jugoslavija je u jednoj vrsti diktature kada Žarko Marinović dolazi u Beograd. Vlada Milana Stojadinovića posle ubistva kralja Aleksandra kreće sa politikom približavanja Italiji i Nemačkoj. I studenti u tom trenutku žele da se suprotstave nadolazećoj fašističkoj opasnosti koja je zavladala svuda u Evropi. Međutim, pored toga, studenti su živjeli u izuzetno teškim materijalnim okolnostima i te dve stvari može se reći da su bile uzroci studentskih demonstracija, dok je sam povod bio to što je vlada Milana Stojadinovića, želeći da spreči komunističko delovanje na Beogradskom univerzitetu, htjela da uvede studentsku policiju ili univerzitetsku stražu, kako su oni nazivali, i to je bio sam povod za izbijanje studentskih demonstracija
3. aprila 1936. godine. Žarko Marinović je poginuo 4. aprila 1936. godine ispred medicinskog fakulteta, tako što plan studenata, revolucionara koji su se borili za očuvanje autonomije fakulteta Beogradskog univerziteta je bio da oni svojim telima i masom zauzmu sve prostorije Beogradskog univerziteta i sve fakultete i na taj način da onemoguće održavanje nastave. Međutim, na Beogradskom univerzitetu postojala je i grupa, to jest organizacija nacionalnih studenata koja je bila suprotstavljena komunističkim studentima, koji su gajili komunističko opredeljenja. I u tom trenutku, dok su se revolucionarni studenti nalazili u zgradi medicinskog fakulteta, studenti iz organizacije nacionalnih studenata su ih napali i u tom koškanju gdje je Žarko Marinović pritrčao svome drugu da ga odbrani od napada studenata iz suprotne organizacije, u jednom trenutku je bio uboden nožem u leđa od strane studenta Slobodana Nedeljkovića koji pripada organizaciji nacionalnih studenata i nažalost na taj način je on okončao svoj život. Smrt Žarka Marinovića je svakako dala doprinos razvitku studentskog pokreta i Žarko Marinović je ostao upamćen kao student koji se žrtvovao za svoje ideale zajedno sa svojim drugovima i koji je nažalost poginuo. Sama činjenica da je njegovo ime uzeto za dan studenata i da se slavi svakog 4. aprila je svakako velika čast koja je ukazana njemu i njegova žrtva je bila nadahnuće i podsticaj budućim studentima i u posleratnim demonstracijama da se bore za svoje ideale, za svoju strast i jednostavno on je nadahnjivao sve buduće studente. 4. april se obeležava od 1960. godine. Naime, 2. aprila 1959. godine Savez studenata Beogradskog univerziteta doneo odluku da se 4. april proglasi za dan studenata i već od naredne godine on se proslavljao i od 1960. pa sve do današnjih dana on se proslavlja svake godine. U početku su organizovane prigodne manifestacije. Centralna proslava Dana studenata je bila na Kolarčevom univerzitetu i iz godine u godinu Dan studenata se obeležavao kroz razne kulturne, umetničke i druge načine. Ustanova Studentski centar Beograd ove godine obeležava veliki jubilej 50 godina postojanja. O tome kako će biti obeležen ovaj jubilej, ali i ostalim aktuelnostima, razgovaramo sa našim današnjim gostima. Sa nama su gospođa Dragana Vujačić, pomoćnik direktora za smeštaj Ustanove Studentski centar Beograd i dr. Dragan Vujić, pomoćnik direktora za organizaciju i razvoj Ustanove Studentski centar Beograd. Gospodo, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. Evo, danas je dan studenata Univerziteta u Beogradu, pa šta biste im poželili za sam početak ovog razgovora? Pa prije svega dobro zdravlje, uspjeha u studiranju i da se danas, na ovaj danas, lijep dan provedu uz koncert koji će se održati u večernjim satima ovdje u Studentskom gradu. Gospodine Vujiću, vi? Pa upravo pridružio im se prvo čestitkama za današnji praznik, potom da ostvare ono zbog čega su i krenuli i da ostvari svoje lične i porodične i društvene, da kažem, ambicije i cilj i da uživaju u studentskom životu koji je jedan od najlepših perioda. A kako se vi sjećate samog 4. aprila i obeležavanja u vreme kada ste vi studirali? Normalno, u jednom lepom i prijatnom sjećanju ostane uopšte studentski život, a posebno ovakvi dani kada predstavljaju jednu posebnost, da kažem. Slično se obeležavala sa nizom manifestacija sportskih i muzičkih, tim što nismo imali koncert na otvorenom, nego je to obično bivalo u zatvorenom prostoru u, kako vi danas zovete, mezoteci, tada je diskoteka ili folkoteka, tada smo nazivali, tu se završavao taj happy end poput ovog koji će biti večeras u vidu koncerta na otvorenom prostoru. Dragana, vi?
Pa isto, mala je razlika u godinama između gospodina Vujića i mene, ali ja se sjećam recimo da smo mi imali koncert ovdje i na otvorenom, doduše nije Bina bila sad pozicionirana kao kod vas, nego je Bina bila ispred Doma kulture i nismo slušali ovu vrstu muzike. Znam da je tu gostovala Sneki, znam da je dolazio i Zdravko Čolić, tako da je to bilo maksimalno popunjeno što se tiče celokupnog ovog prostora između ovih objekata. I ono što mi je u ovom momentu palo na pamet, to je recimo povodom ovih svih sportskih dešavanja koja su bila u prethodnim danima, mi smo imali utakmicu i fudbalsku utakmicu djevojaka. Održavala se gore na Bežaninskoj kosi. To je ono čega se ja sjećam jer sam uzela aktivno učešće u tim utakmicama. U principu sve je isto. Sve su te aktivnosti slične. Nekada smo imali izbor, recimo, najljepše sobe u studentskom domu. Ovih godina to nemamo. Najboljeg studenta smo birali, to radimo i dan danas i uglavnom je slično. A kakve su vam današnje generacije studenta, s obzirom da ste u čestom kontaktu sa budućim lekarima, pravnicima, koliko se razlikuje od vremena kada ste vi studirali? Pa razlikuju se u jednom segmentu, da kažem, ne nešto posebno, ali recimo u onom periodu kad sam ja studirala, to je od 87. pa 90. neka, mi smo kao studenti više učešće uzimali u tim nekim opštim državnim pitanjima i aktivnosti nego što to rade današnje generacije studenata. Danas se bave tim nekim svojim sindikalnim pitanjima, po pitanju znači i fakulteta, uslova studiranja, uslova smještaja i ishrane, a mi smo recimo bili učesnici i 9. marta i svih onih dešavanja koja su bila tada na Kosovu, Cankarjevog doma, tih nekih aktivnosti koje smo mi primjećivali vezano za i kasnije ovo što se izdešavalo, cijepljenje Republika. Nekako smo bili više upućeni na taj dio. Bilo je sigurno i tih zborova koji su bili vezani i za uslove smještaja i za hranu, restoranu. Tada u to moje vrijeme i vrijeme kolege Vujića mi smo imali te prolazne bonove, vi imate sa studentske kartice. Sad je to sve više nekada definisanije nego što je to bilo u periodu kad smo mi studirali. U principu imam utisak da vi danas više učite. Da li to sistem obrazovanja kod nas zahtijeva, jer ako izgubite godinu, onda su neki drugi uslovi studiranja, ograničeni ste sa godinama studiranja. U naše vrijeme, moram kažem da to baš nije bilo tako. Iako student izgubi godinu, nekako se snađe i za mjesto u domu i za bonove, a sad je to daleko, daleko teže. Možda i društvene mreže dosta utiču i presa više studenti što se više družili. Ima i društvene mreže i ne samo društvene mreže, nego u našem tom nekom periodu mi nismo imali ovakve uslove smještaja kao što vi imate. Vi sad recimo u studentskom gradu koji spada u prvu kategoriju imate sve sobe su vam sa čajnom kuhinjom i kupatilom, u naše vrijeme toga nije bilo. Mi smo imali centralno kupatilo, to je ova zgrada ovdje gdje je sad vama fitness centar i sportski centar. Svi studenti iz studentskog grada kupali su u centralnom kupatilu, pa uzmu broj da čekaju na red kad će doći da se okupaju. Djevojke su bile gore sa kupovnicama, muškarci dolje. I više su u nekom tom mimohodu od soba pa i do tih mokrih čvorova družili i bili upućeni jedni na druge nego što ste to sad vi. Tako je da je te aktivnosti su tada i druženje bilo mnogo bolje, neću reći kvalitetnije, ali tu su mnoga poznanstva, ljubavi, mnogi brakovi su sklopljeni odavde iz studentskog rada i tako. Gospodine Vujiću, šta vi mislite? Pa svako vreme ima svoje vreme, tako bih rekao, i svaki trend donosi nešto novo, tako je i vreme informatičkog društva donelo da, kako popularno kažemo, stižu nam studenti kompjuterske bebe, uslovno rečeno. I samim tim, to se odražava i uopšte na život u domu, kao što je rekla gospođa Vujačić, da se dosta to promenilo od našeg doba i vremena studiranja u tom sociološkom segmentu, tako, ali opet vaše generacije i sadašnji studenti imaju svoj vid druženja, to su društvene mreže i ono što je prilagođeno vama i ovom trendu. Tako da je to jedan drugi oblik druženja vama prilagođen i mi pokušamo da pratimo trend svim ovim segmentima koje ćemo kasnije nešto reći, jel, da bismo mogli jednostavno da
pružamo usluge koje vam pružamo, ishrane i smeštaja. A osnovna delatnost ustanove je smeštaj i ishrana. Dragana, recite nam koliko je trenutno studenata smešteno u 14 studentskih domova? Imamo oko 10.500 kreveta u 14 studentskih domova. Među tim studentima ima oko 1.100 brucoša. Znači, prošle godine smo podijelili oko 1.100 mjesta. To su studenti prve godine i oni studenti koji pripadaju društveno osjetljivim grupama. Ostala mjesta do nekih 9.558 dobili su starije godine, studenata sa starijih godina. Imamo studente koji borave kod nas po osnovu ova dva projekta. Oni su smješteni ovdje baš kod vas u prvom i drugom bloku. Kada već govorimo o smještaju studentima, tradicionalno se organizuje izbor za najboljeg studenta doma. Prijave su bile do 26. marta. Zamolit ću vas ako možete pročitati najbolje, ko su najbolji studenti, nam kažete koliko ljudi je prijavljeno i po kojim kriterijima ste birali i naravno koje su nagrade. Pa kriterijumi su kao i prošle godine, uspjeh na studijama, broj položenih ispita i imamo jedan, da kažem, eliminatorski kriterijum, znači oni studenti koji su u prethodnim godinama dobijali tu nagradu koju mi dodjeljujemo svake godine po tom osnovu, oni ove godine nisu ušli u izbor. Najbolji studenti, moram da stavim na očar. Zvalite. Najbolji studenti, znači dom 1 je Cukić Nikola. On je fakultet veterinarske medicine sa prosječnom ocjenom 9.96. U drugom bloku to je Debeljaković Anita sa poljoprivrednog fakulteta sa prosječnom ocjenom 8.85. Babić Emilija u trećem bloku, poljoprivredni fakultet, prosječna ocjena 9.51. U četvrtom bloku Antonić Tamara, farmaceutski fakultet, prosječna ocjena 9.85. U studentskom domu Kralj Aleksandar, to je Popović Aleksandar sa Tehnološko-metalurškog fakulteta, prosječna ocjena 9.94. Na Karaburmi to je Đunić Slobodan, elektrotehnički fakultet, prosjek 9.98. Slobodan Peneđić, studentski dom Kostić Andrija, matematički fakultet, prosječna ocjena 9.84. Jovanović Miloš iz studentskog doma Rifat Burđević, Fakultet bezbednosti, prosječna ocjena 9.66. Studentski dom Patris Lumumba, Milošević Stefan, građevinski fakultet, prosječna ocjena 9.98. Studentski dom Vera Blagojević, Gaćinović Marija sa medicinskog fakulteta, prosječna ocjena 9.86. Studentski dom Košutnjak, Simić Milice, Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, prosječna ocjena 9.71. Stevančević Nikola, studentski dom Žarko Marinović, visoka zdravstvena škola, on ima prosječnu ocjenu 7.93. Nismo imali zainteresovanih više u studentskom domu Žarko Marinović, samo se jedan prijavio na konkurs i taj dobio nagradu. Kordić Olivera u studentski dom 4. april, Fakultet organizacionih nauka, prosječna ocjena 9.53. Jeremić Aleksandra, studentski dom Mika Mitrović, farmaceutski fakultet, prosječna ocjena 9.69. Ukupno je bilo 37 kandidata, a nagrada je sedmodnevni boravak na Zlatiboru za dvije osobe do kraja kalendarske godine. Dakle, do kraja kalendarske godine mogu da iskoriste svoju nagradu i svakako čestitamo svim studentima i da kažemo našim gledalcima. Ja se pridružujem čestitkama. Da ćemo na sljedećem satu ugostiti najbolje stanovnike Studenjaka. Dodao bih da se pohvalim. Ja sam 86. 87. bio najbolji student studentskog grada. Tada je najbolji student dobio i jedan vremenski termin na TV pred sam dnevnik. Pred dnevnika na RTS. Da, upravo tako. Da, to je bila nagrada. Da, to sećam se iz tog vremena. A studentski centar ove godine obeležava čak 50 godina postojanja. Dragana, da li možete da nam kažete nešto više o samom istorijatu? Pa do studentskih demonstracija 68. godine svi studentski domovi i restorani funkcionisali su kao posebne ustanove. Nakon tih studentskih demonstracija, konkretno 25. novembra, formirana je opšta studentska ustanova koja je objedinila sve te i domove i restorane i od tada mi funkcionišemo u organizacionom obliku kao danas. 93. godine...
ustanova Studentski centar, odnosno Republika Srbija, s postavljanjem odluke o mreži ustanova studentskog standarda, dala je naziv ovoj ustanovi Ustanova Studentski centar Beograd i od tada, znači od 1993. smo pod ovim nazivom u sastavu ustanove. Nalazi se 14 studentskih domova, 17 restorana, imamo ovu organizacionu jedinicu koja pruža usluge, to su ovi naši komercijalni objekti, prodavnice i restorani u okviru tog sektora. Imamo stručno-operativne poslove koji, da kažem, su u funkciji podrške osnovnoj djelatnosti koja je smještaj ishrana studenata. Gospodine Vujić, da li biste vi nešto dodali u vezi s istorijatom? Kako da ne. U ovih prvih 50 godina razvoja ustanove ima nekoliko prelomnih segmenata. Možda baš taj početak 68. kada je po nekom izvoru što se može naći, tada stanje je opisivano da su objekti smeštaja mogli više da budu kao stratišta i prenoćišta nego što bi bili adekvatni studentskom standardu, a činjenica je da je malo bilo onog što studentu treba, to je čitaonica pored ishrane i smeštaja, tako da kažem. Par objekata je samo bilo sa čitaonicama. Potom prelomni segment je normalno u toj centralizaciji uvođenje jedinstvenog bona, znači potom ACEG-a, znači jednostavno higijena se popravlja samo jednim tim segmentom, da kažem, i normalno 83. godine kada dolazi do analize na nivou univerziteta u stanju u studentskim domovima, koja je uslovila da je 84. godine doneta odluka o tri ključa segmenta, o sanaciji, rekonstrukciji i modernizaciji ustanova studentskog standarda, posebno se to odnose na studentski grad i počinje rekonstrukcija studentskog grada. Zašto to napominjem? Zbog toga što to postaje model za kasnije modernizaciju objekata ustanova studentskog centra po tom osnovu hotelskog tipa i to jednostavno otvara put, da kažem, ka današnjem razvoju i ovom što danas imamo u ustanovi studentski centar. Tada jednostavno počinje taj ka evropskom standardu, ja bih tako to definisao, gde vidite i danas ove benefite koje imamo u ovom momentu, u ovih prvih 50 godina. Zaista danas sve imamo i ne treba ni na što da se žalimo. Evo samo jednu interesantnu stvar da pomenem, a to je da je recimo 1. aprila 1926. godine, to znači prije par dana bilo je 90 godina, postojanja studentskog doma Kralj Aleksandar. Znači tada je primio prve studente. Ovo jeste 50 godina ustanove Studentski centar Beograd, ali u našem sastavu, u sastavu naših objekata nalazi se najstariji studentski dom na Balkanu, a to je Kralj Aleksandar. Kako će Studentski centar Beograd obeležiti ovaj veliki jubilej? Koje aktivnosti ćete se organizovati tokom studentske godine? Mi smo već počeli sa obeležavanjem jubileja, tako da smo napravili ujedno sa obeležavanjem 4. aprila i sportske takmičenja. Počeli smo to negde sredinom februara, kada smo sa studentskim organizacijama i udruženjima počeli realizaciju sportske takmičenja i to se sinoć završilo. Bila su četiri vrste takmičenja ili četiri turnira i to je bio turnir u stonom tenisu koji je u stvari i da kažem najavio sva ostala. Bio je 30.3. ovde u zatvorenom sportskom prostoru studentskog grada. Potom turnir u basketu, odbojci i to koleginice su takmičene, jeste upravo tako, dame. I normalno u najbitnije sporedne stvari, fudbal. Tako da je dosta bilo učesnika, dosta je bio i posvećen i sinoć se nakon 4 dana, znači trajanje tih sportskih aktivnosti i završio. Danas, normalno,
je takođe ovo ujedno i u tom kontekstu slavlja. Imamo najavu, da kažem, ili promociju 21. aprila Beogradskog maratona. Ove godine je to pod sloganom Diši za zdrava pluća, pobedimo astmu, gde želimo današnjim nekakvim učešćem studentske populacije da najavimo i da otvorimo i da pozovemo studentsku populaciju da učestvuje u toj aktivnosti, sportskoj aktivnosti. Zatim ćemo u maju, negde sredino maja, kako dozvole vremenske prilike, napraviti jedno interno takmičenje u kulinarstvu, da li će sada biti pasulj ili gulaš. Da, gulaš. Ovde na platovskom zgradu. Na ovom prostoru, gde ćete naravno biti obavešteni, bit ćete sastavni deo tog događaja, gde će biti posle i podela, da kažem, tog što bude takva jesna degustacija, upravo tako. Zatim smo planirali negde tamo u junu da napravimo jednu izložbu koja bi junu ili septembru, u zavisnosti od slobodnog prostora Doma kulture, oni bi nam bili partneri u tom projektu, a to je da prikažemo razvoj ustanove studentskog centra u ovih prvih 50 godina, gde bi napravili tako osmislično nešto, bude prvo nešto što bi označavalo šta je ušlo sve u ustanovu studentski centar, tako koji objekti od ovog prvog što je koleginica pomenula, pa do 78. Karaburme od smeštaja, a potom taj razvoj nekakav put i onda završim u jednom ambijentu na drugom spratu, to bi simbolika bila, rast i razvoj. To i gledali sa studentskom poliklinikom smo napravili jednu saradnju koja će se u narednih 6-7 meseci odvijati, a to je da će studentska poliklinika imati mobilnu ekipu koja će boraviti u svakom od naših objekata studentskih doma, to mislim, po 5 radnih dana, odnosno 7 dana, gde će davati besplatne preglede studentskoj populaciji i ne samo preglede, nego čitav jedan set aktivnosti će biti od predavanja, tribina i tome slično. Jedan lep pristup, da kažem, po dizanju, da prevencija zdravlja, ne prevencija bolesti. U tom segmentu nam je moto. Prepoznajem da će gospođa Marija to više o tome reći. Ja sam to kao čitav set koji osmišljavamo, još je to u nekoj radnoj verziji, tako da ćemo gledati da svake mjesece ima nešto što obeležava i što doprinosi normalno standardu naših objekata, u stvari boljim pruženjem usluga i srednje smeštaje. A zaista dosta aktivnosti za neki naredni period, mi ćemo svakako to sve redovno pratiti i obaveštavati naše gledaoce. Gospođa Vujačić, godinama se radi dosta na unapređivanju života u studentskim domovima. Šta bi se trenutno izdvojili kao aktualno? Pa ono što mogu da izdvojim, to je da ćemo nastaviti dalje, evo, sada smo u studentskom gradu, na sanaciji mokrih čvorova, odnosno kupatila u svim sobama u studentskom gradu. Ono što smo planirali za ovu godinu, to je da uradimo potkrovlje gore u studentskom domu 4. april. Trenutno već, evo, vidim tu majstori obilazave pasarele u 4. bloku, gledat ćemo i taj dio da zamijenimo. Pored onog redovnog tekućeg održavanja koje inače svake godine obavljamo i vezano za restorane, sanitarno, higijenska krečenja, sve one popravke, sve ćemo to odraditi u toku tih ljetnjih meseci kada su studenti najmanje prisutni ovde kod nas.
Radit ćemo na reparaciji namještaja, sređivanje malo namještaja interijera i to je ono u principu što radimo i svake godine. Gospodine Vujiću, večeras održava veliki koncert ovdje u Studenjaku na platovu. Šta je bilo prošle godine i koliko ljudi je bilo na koncertu? Prošle godine je također na ovom prostoru bio tradicionalno koncert. Bilo je po našim procenama negde oko između, da kažem, 7 i 8.000. Očekujemo to i ove godine. Nadam se da će te naše procene da se ostvare. Želimo da bude lep provod i da proslavimo najbolju svetu današnji praznik. Bezbednost svih posetilaca je veoma bitna kada govorimo o masovnim okupljenjima, kakav koncert je takvo dešavanje masovno. Šta biste savjetovali našim gledalcima, studentima za večeras? Da li je sve spremno pre svega? Upravo tako. Znači, u pripreme smo ušli pre 10 dana. Pripreme, kao što znate, su sastavljeni 90% obavljenog posla. To nam je moto i deviza i tako smo i pristupili ovom večerašnjem događaju. Nadam se da će to što smo odradili se u tom bezbednostnom smislu dobro pokazati, zbog toga što želimo da bude ono ostvaren cilj zbog čega je i koncert organizovan. To je dobar provod i lepo raspoloženje. U tom duhu želim da poručim da tako i protekne i da pozovem stanare da se priključe koncert. Dragana, da li vi imate neki savjet za naše studente povodom večerašnjeg koncerta? Pa ovo što je kolega Vujić rekao, znači da sve protekne onako kako treba i onako kako mislim da će da protekne, nema i razloga. Znači iz iskustva svih ovih dosadašnjih godina sve to protekne u najboljem mogućem redu. Nek se zabave, nek uživaju. Ovo je sad dan za uživanje kad su u pitanju studenti. Da. Da li smo sve rekli ili evo za sam kraj želite još nešto da dodate ukoliko smo nešto zaboravili? Mnogo od toga, ovo je veoma kratak period da bi rekli sve ono što smatramo da treba da kažemo, ali bit će vremena, znači u toku godine vidjet ćemo se mi još, ali evo ja još jednom koristim priliku da im čestitam dan studenata, poželim dobro zdravlje i da im čestitam prestojeće praznike koje pretpostavljam da će provesti sa svojim ukućanima, sa svojom porodicom. Gospodine Vujiću, da li biste vi nešto da najavite? Pa svakako želim da ponovo se pridružim čestitkama i uskršnjih praznika pored ovog današnjeg i da kažem da je stvarno ovo jedan uvod u ono što bi mogli da govorimo u ovih prvih 50 godina ustanove Studentski centar. Normalno da je osnova vrednost ustanove studenti sami u tom kontekstu. To je ono što ovu ustanovu čini, ono što je njena vrednost i što nam daje postojak i nekako da dalje idemo, da se usavršamo, da idemo, kao što sam malo pre napomenuo, ka evropskim standardima. Najlepše vam hvala na ovom gostovanju i vidjet ćemo se ponovo. Hvala vam. Hvala i vama. Kada nema mamine kašike, studentske menze širom Beograda su zamena za studente željne kuvane hrane. Ali naravno je jeftinija opcija, pogotovo za studente koji su na budžetu, s obzirom na to da sva tri obroka u menzama iznose 171 dinar. Tako, Jovana, sada je pola od 25 do 1 vreme ručka, studentima na raspolaganju 17 studentskih restorana, a od nedavno u Studentskom gradu za večeru se služi i pizza. Naš sagovornik Vlada Panić, upravnik restorana u Studentskom gradu, na samom početku razgovora sa nama čestitao je predstojeće praznike svim gledaocima. Pre svega da u svoje lično ime i u ime kolektiva Ustanove Studentski centar Beograd svim studentima i radnom osoblju Ustanove Studentski centar Beograd čestitam predstojeći uskršnji praznik i 4. april dan studenata. Studenti čije se školovanje finansira iz budžeta Republike Srbije imaju pravo na ishranu u 14 studentskih restorana u Beogradu po povlašćenoj ceni. Doručak košta 40, ručak 72, a večera 59 dinara. Menze mogu da koriste i samofinansirajući studenti, ali po nešto višim cenama. Što se tiče broja obroka na dnevnom nivou u okviru restorana Studentski grad, priprema se negde između 5 do 6 hiljada obroka.
Što se tiče na godišnjem nivou, znači taj broj je negde između 1.150.000 do 1.200.000-230.000 obroka. Najveća gužva, možemo reći, da je na ručku normalno i na večeri, samim tim i realizacija ručka nam je veća u odnosu na večeru, ali ima jedan vrlo pozitivan pomak što se tiče samog doručka. Praćenjem ovih zadnjih 4-5 meseca unazad vidno je da se i doručak poveća u odnosu na prethodne godine. Za svaki obrok u ponudi je više jela, ali studenti ipak imaju svoja omiljena. Studenti vole da jedu bečku, vole da jedu pohovno pileće belo, vole da jedu ribu. Vidite, na meniju je sada i sveža riba kao što je pastranka, šaran. Vole da jedu i skušu, oslić, da ne pričamo o paniranim ribljim specijalitetima kao što su panirani oslić, riblji štapići i niz drugih proizvoda. Mada mogu da kažem da od Varjeva najviše vole pomfrit, mada možete da vidite da i u poslednje vreme uveli smo rižoto koji je i sa spanaćem, onda i sa pečurkama, tako da studenti vole rižu da jedu, odnosno pirinač. Od nedavno studenti u Studentskom gradu za večeru dobijaju picu jer je kupljena pizza peć. Sa probnim radom smo krenuli krajem januara, s tim da smo počeli sa deljenjem pizza studentima negde početkom februara. Tako da se pizza sada deli utorkom i petkom u vreme večere. Kada je bio probni rad, onda smo malo pustili i za vreme ručka, ali uglavnom će se deliti u vreme večere. I kakve su reakcije studenta? Studenti su zadovoljni, mogu reći prezadovoljni. I naša ekipa je razgovarala sa studentima o tome kako im se dopada pizza za večeru u menzi. Odlično. Odlično, stvarno. Odlično, stvarno sam jako zadovoljna, baš je lepo. Novitet u menzi, mnogo mi se dopada. Pa nije loše, zadovoljni smo. Okej, skroz. Iskreno, prvi put sam je uzeo. Nisam imao do sad prilike, ali ukusno je. Dobro je poznato da je velika gužva u menzi kada se služi četvrtkom pohovani kačkavalj. Pitali smo našeg sagovornika da li će pizza u skorije vreme sa trona skinuti kačkavalj i postati omiljeno jelo većine studenata. Pa znate kako, dobro je kada mogu između dva dobra jela da biraju. Tako da se nadam da će i pizza vrlo brzo ući u taj deo priče koji će biti veoma omiljeno jelo studentima. Prema rečima korisnika menze, za sada ne odustaju od kačkavalja. A pizza? Ja kačkavalj, verovatno. Pa zato što ne mogu sama da ga spremim, a pizzu mogu da kupim svuda. Pa ljubitelj sam kačkavalja, tako da ću ostati verna kačkavalju. Pa kačkavalj ne volim, tako da je pizza okej. Za naredni period priprema se nekoliko iznenađenja, a studenti će uskoro u menzi moći da konzumiraju i sledeća jela. Sa svakim novim jelovnikom mi uvedemo neko novo jelo. Možete da vidite iz priloženog jelovnika koji se nalazi na našem sajtu da imamo sada u ovom periodu ćemo uvesti lazanje i uvešćemo rižoto sa morskim plodovima. To je jedna od novina. Mada ja mislim da sva jela pripremljena u ustanovi Studentski centar Beograd u restoranima ustanove su na visokom nivou, zadovoljavaju kako kvalitet, kvantitet i ono što najbitnije je bezbednost proizvoda koji mi proizvedemo u našim restoranima. Narednih dana menza će imati izmenjen raspored rada zbog predstojećih praznika. Menza će raditi normalno, da kažemo, s tim da ćemo na Veliki petak da radimo skraćeno, a u vreme praznika nećemo raditi nedelju i ponedeljak i kada ne kuvamo, delit ćemo suve obroke i lunch pakete. Podela suvih obroka i lunch paketa trajeće u vremenskom periodu od 11 do 1. Lepo se provedite i nadam se da ćete lepo da se hranite u buduće u našim restoranima. Studentska poliklinika Beograd danas, Dan studenata, 4. april, obeležava ovde u Studentskom gradu. Na koji način, reći će nam doktorka Marija Obradović, direktorka Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata Beograd i Dejan Nikolić, direktor Beogradskog maratona. Dobar dan i najljepše vam hvala što ste došli. Dobar dan. Dobar dan. Danas se obeležava Dan studenata, a vi pretežno radite sa studentima, pa koja je poruka za studente?
Hoćete vi ili ja? Dajma. Možete vi. Pa naša poruka je u svakom slučaju da studenti prihvate zdrave navike i stilove života, da se redovno kontrolišu, da preduprede i zaustave svoje bolesti, da se fizički aktiviraju i budu što više napolju kako bi svoj organizam držali u što boljem stanju. Moja poruka za njih na dan zdravlja studenta jeste da nastave sa svojim entuzijazmom, kreativnošću i da svoje znanje upotrebe na pravi način i da budu jednostavno zdrave osobe kad potpuno odrastu. Gospodine, šta biste vi? Ja bih ispred Beogradskog maratona studentima zaista poželeo prvo srećan praznik, naravno. Evo, poslužit će nas i studente vreme da danas mogu i da imaju svoju zabavu, odnosno večera se ovde u Studentskom gradu, koliko smo čuli. A što se fizičkih aktivnosti tiče, pa doktorka je zaista rekla ono što jeste vrlo važno, a mi to pratimo kao organizatori Beogradskog maratona i nekih drugih aktivnosti, prevashodno iz sfere trčanja i rekreacije, jer organizujemo i žensku trku i Beogradski polumaraton, on će ove godine biti u septembru mesecu, prošle godine bio u decembru. Evo, sada smo negde pred 31. Beogradskim maratonom, ostalo je samo 16 dana. Želimo da ih posavjetujemo da je fizička aktivnost vrlo bitna, da je i hodanje i trčanje, što se nas tiče, izuzetno važan oblik ili vid rekreacije. Oni koji mogu da se takmiče sa samim sobom i sa drugima, naravno, su verovatno u boljoj formi i želimo da ih bude što više na 31. Beogradskom maratonu. Da podsjetimo, u okviru Beogradskog maratona postoje tri trke, trka zadovoljstva koja je otvorena praktično za sve i s obzirom da je na 5 km, verujemo da mnogi studenti mogu da uzmu učešća, da nije nikakav problem, sve ako nemaju zaista neke zdravstvene probleme ili su sprečeni. I potom polumaraton i maraton u okviru istog događaja, to je već malo ozbiljnije, to je polumaraton je 21 km, maraton je 42 km. Oni koji su se spremali do sada znaju već da će da učestvuju svakako, tako da i želimo njima uspešan nastup na 31. Beogradskom maratonu, a kažem još jednom, što veći broj eto na trci zadovoljstva. Pretpostavljam da ima dosta već prijavljenih. Ima dosta prijavljenih, otprilike kao u prošle godine u ovo vreme, preko 6000 učesnika u polumaratonu i maratonu, što je jako veliki broj i taj broj stalno raste, sve više devojaka, što je za nas vrlo bitno. Takođe, između ostalog, za trku zadovoljstva nema prijavljivanja, kao što sam već malo pre rekao, tako da svi oni koji žele da učestvuju su dobro došli. I tu očekujemo negde između 15 i 20.000 učesnika. Znači, taj događaj će imati negde oko 26.000 učesnika. Zaista veliki broj. Doktorka, iskoristit ćemo vaše prisustvo. Znamo da se u oktobru obeležava Dan zdravlja studenata, ali danas je Dan studenata. Kako nam je generalno zdravlje? Nije loše, može bolje. Uvek. Jeste, jeste. Pa onako, uvidom u sistematske preglede unazad 10 godina, pošto smo uradili jednu detaljniju analizu, zaključeno je, na primjer, da svaki četvrti student nosi sočiva ili naočare zbog korekcije vida, da se mnogo studenta javlja zbog poremećaja držanja i iskrivljenosti i kičme, najvjerojatnije usled nekog dugog sedenja, što je posljedica i ovog, kažem, refleksionih anomalija i uopšte poremećaja lokomotornog sistema. Zatim studenti se češće javljaju zbog alergije, respiratornih oboljenja, promjene na koži, dolaze, traže savete u vezi zaštite od neželjene trudnoće, polno prenosivih infekcija, to su neke ovako aktualne teme za studente. A studentska poliklinika, kao što smo rekli, Dan studenta obeležava ovde u Studentskom gradu, možete da nam kažete na koji način? Pa možete da nam se pridružite posle emisije, naravno. To je u svakom slučaju određivanje pritiska, nivoa šećera u krvi, nivoa masti u organizmu, body mass indeksa, davanje mnogobrojnih saveta, onda u vezi zdravlja, kao i merenje plućnih funkcija, što je važno u prevenciji astme i uopšte hroničnih respiratornih oboljenja, čime želimo da pokažemo da fizička aktivnost, da bolest ne sprečava čovjeka da bude fizički aktivan i da se bavi sportom, nego da mu baš i pomaže, upravo što je ideja naglasio, da mu pomaže da se osjeća bolje, psihofizički da bude zdraviji. Jedan broj studenta danas će trenirati, to je trčati unutar Studentskog grada. O kakvoj akciji je reč? Koliko sam ja razumio, je stvarno jedina stvar u pitanju, to je uslovno govoreći o prvoj podrška Beogradskom maratonu, na određen način imitacija Beogradskog maratona, ali u malom nekom obliku. Studenti će tržati po, mislim, stanicama koje će imati, imaće i okrepe, otprilike nešto kao štafeta, a s obzirom da ćemo i mi na Beogradskom maratonu u polumaratonu imati štafetno trčanje, ovo je divan vid promocije, s jedne strane fizičke aktivnosti, ali verujem i ove akcije koja je pokrenuta i na nivou Ministarstva zdravlja i koju i Beogradski maraton sad u ovom trenutku podržava sa fantastičnim sloganom Trčim za zdrava pluća. Yes. I mi ćemo i sutra imati konferenciju za novinare gde ćemo se široj javnosti obratiti sa tom temom i obrazložiti šta je to u stvari što zajednički radimo, a mi kao Beogradski maraton samo delimično, naravno, u sprovođenju kroz jedan deo naše aktivnosti, odnosno kroz događaje, ali suština jeste u tome
trčim za zdrava pluća, tako da će i studenti danas ovde sigurno trčati za zdrava pluća. Da, to uskoro počinje, ali tako? Jeste. Da. Koji su dalje planovi iz Studentske poliklinike? 13. festival zdravlja vas očekuje u Domu vojske, učestvujete? Da. Studentski ima mnogo planova i mnogo preventivnih akcija. Mi ćemo se uključiti naravno ovaj jubilej Studentskog centra koji slavi 50 godina. Organizovat ćemo niz mobilnih ambulanti u sledećih nekoliko meseci u 11 studentskih domova. Organizovat ćemo niz predavanja koji se tiču neke zdravstvene edukacije i aktuelnosti koje su vezane za studente. Takođe, vrlo dobru saradnju imamo sa studentima medicine i farmacije, pa organizujemo aktuelna predavanja koja su vezana za kalendar zdravlja. I pred sam kraj vašeg gostovanja, da kažemo svim studentima, ukoliko imaju nekih zdravstvenih problema, da mogu da se obrate Studentskoj poliklinici. Negde treba da doći, tako je. Da, za sam kraj još jednom rezimiramo. Do 14 časova će biti štand ispred menze, svi pregledi su potpuno besplatni, kao i saveti. 21. april očekuje nas Beogradski maraton. 31. po redu već. Po redu, ali 21. aprila. Kao što se rekao. Očekujemo prisustvo velikog broja studenta u trci zadovoljstva. Koliko inače studenti se prijavljuju, da li su aktivni po tom pitanju? Jesu, u priličnoj meri su aktivni. Mi inače imamo trkačko-rekreativni klub Beogradski maraton koji je spreman da uvek izađe u susret da pomogne onima koji nisu u nekim klubovima, većina njih u stvari nisu u klubovima, nemaju adekvatne savete kako da se pripremaju. Prva i osnovna stvar je da se pregledaju, naravno i to već vidim da to rade kroz sisteme koji postoje. Mi imamo i ljude koji su specijalisti ne samo iz medicinske struke, jer imamo i medicinskog direktora Beogradskog maratona, ali ljude koji mogu da pomognu oko pripreme, odgovarajuće opreme, mislim da odeću na ishranu, ali takođe, eto i pomenuli smo malo pre, naš prijatelj je hidrometeorolog Nedeljko Todorović koji savjetuje pa i studente kako u odnosu na vremenske prilike i neprilike da se pripremaju za ovaj i druge događaje. Najljepše vam hvala što ste bili naši gosti, želim vam mnogo sreće i pre svega lepo vreme. Hvala takođe. Čuli smo kako Studentska poliklinika Beograd obeležava 4. april, Dan studenata. A kako će studenti obeležiti ovaj dan, istraživali smo među studentima u Studenjaku. Od davne 1960. godine, kada je 4. april proglašen kao Dan studenata Univerzitetu u Beogradu, ovaj dan se obeležava nizom svečanosti. Tradicija duga više od pola veka se nije izgubila. Mnogi studenti kažu da im je 4. april jedan od omiljenih dana u godini. Jedan od razloga je to što je ovaj dan neradan i nenastavni na većini fakulteta Univerziteta u Beogradu. Podsećamo vas da je to usvojeno na sednici Senata Univerziteta u Beogradu 2016. godine. Kao i svake godine, tradicionalna proslava povodom 4. aprila održat će se na platou Studentskog grada. Pored brojnih obaveza kojim nalaže fakultet, studenti će uživati u raznovrsnom programu povodom Dana studenata i kao prethodnih godina proslavit će 4. april sa svojim prijateljima i kolegama. Da li ti proslavljaš Dan studenata i gde ćeš biti ovog 4. aprila? Pa bit ćemo ovde kao i svake godine, bit će koncert čini mi se Amadeusa, tako da ćemo biti tu. Svake godine, tako. Pa ne znam, iskreno nisam ništa organizovala, ne znam. Biće uskrs, tako da. Biće ipak, sa porodicom će biti. Pa, kao obično, u Studenjaku ima koncert koji je organizovan, a usput imaju neke studentske aktivnosti, turnir u različitim sportovima, pa ćemo igrati i lepo ćemo proslaviti. U svakom slučaju, u krugu doma. Imaću kolokvijum i onda ću biti na kolokvijumu. Pa kao svi ostali studenti, izaći ću tu, provesti se malo i bit će lijepo. Ne, sasvim običan dan kao i svaki drugi. Provest ćemo ga ovde u Studentskom gradu. Proslavljamo učitovanici, učimo za ispite. Znači nećete biti ovde na koncertu? Verujemo, tad nam je rok, tako da nećemo biti raditi. Imam ispit petog, tako da učitovanici. Pa proslavljamo žurku. Učitovanici, da. Znači, nećete biti ovde na koncertu? Bićemo, svakako. Ali prvo učitavanica pa posle na koncert. Da, verovatno će biti ovde u Studenjaku, na trgu, na platovu. Pa s drugarima, s društvom, okupimo se i tako malo se družimo.
Veliki tradicionalni koncert i ove godine povodom 4. aprila dana studenata biće održan večeras na platou u Studenskom gradu. Uz koje bendove ćemo uživati reći će nam Nemanja Lečić ispred udruženja studenata Doma 4. A i ovogodišnji koncert podržali su brojni sponzori, a sa nama je Dušica Radović ispred GoTo Travelinga. Dobar dan i srećan vam dan studenata. Dobar dan, hvala vam na poziv. Kako teku pripreme Nemanja, da li je sve spremno? Vidimo da je bina namontirana. Pripremamo se, bina je već montirana i sinoć jedan deo sad ozvučenja rade. Tu smo svi ostali su članovi udruženja, oko Šanka se tu sad najveći je rad sad tu, sve ide po planu i programu, tako da očekujem da ćemo već biti spremni do početka programa, to negde 6 časova. Ko ove godine organizuje koncert i ko vas je od sponzora podržao? Pa ove godine, znači kao i do ovih godina, znači sve u sklopu studentskog centra i udruženja sva 4 bloka, organizuje se naravno 4. april dan studenata, podržali su nas naši sponzori godišnji iz Jelena, oni najviše, studentski grad, oni su najvažniji, tako da ove godine očekujemo dosta više ljudi nego što je bilo prošle godine. Iskreno imamo i dobar bend, znači glavni bend koji nastupa danas je Amadeus. Tako da nas daće Bog i vreme će nas poslužiti. Nadamo se. Nadamo se, tako da pozivam ovom prilikom što više studenta da dođe i ovaj dan uveliča to. Pored Amadeus benda, ko će još nastupati, s koga možemo da uživamo? Biće DJ, znači po prvi put ove godine, da će biti program početni do oko 6 časova. Biće ulični psi i, ako se ne varam, grupa istudenjaka, da. Dobro. Bogat program, za svakoga po nešto, samo na studentima da odluče kad žele da dođu. Na studentima naravno da odluče. Gledali smo da ukomponujemo što više tih tako programa, različite muzike, pa sve stvar ukusa. Nadam se da će ove godine stvarno biti bolje, gledajući i organizaciju, prosto sam prošle godine isto bio u organizaciji, ove godine je to malo podiženo na viši nivo. Danas imamo i ovo trčanje tu, što je po meni jedan lep gest da se uveliča, tako da očekujem da će i tu biti što više studenata. Najbitnije je, kao i prošle godine, da sve ovo prođe bez nekih problema i incidenata. Ja mislim da će to tako i ostati. Svaka čast, ovde bi i ovom prilikom pozdravio i gospodina Vujića koji stvarno to, što tiče organizacije bezbednosti, drži na jednom visokom nivou, tako da se nadam da će to biti jedan lep dan. Ulazi naravno slobodan, to nismo rekli. Tako je, ulazi naravno slobodan. Koliko ljudi se očekuje, neke procene, svake godine veliki broj, nekoliko hiljada posetilaca? Svake godine je veliki broj, nekoliko hiljada. Evo, recimo, ne znam, ove godine tu neki minimum, što očekujem neki 4-5 hiljada, minimum. Pa sad ako bude više, bit će dobro. Prošle godine, evo, za razliku da imali smo da je lošije vreme, tu negde pri kraju opet je bilo dosta ljudi, tako negde oko 4000 su neke procene da je prošle godine bilo. Tako da ove godine očekujemo više ljudi. Dušice, šta je GoTo Traveling pripremio za večeras? Evo ovako, ja dolazim iz GoTo Travelinga, agencija koja radi putovanja za mlade. Znači, mi radimo pored ekskurzija, novih godina, letovanja, radimo i uranak. I to je vrlo bitno da večeras svakog uradi anketu kod naših devojaka. Delimo 4 putovanja, znači za 1. maj na Srebrnom jezeru. Naša agencija traje 11 godina. I mislim da su studenti već dovoljno upućeni u naš rad, jer mi imamo jako dobru saradnju sa Studentskim gradom. Tako da, u suštini, eto, to je to. Popune se večeras ankete koje su online kod devojaka i izlačimo dobitnike. Vrlo važno je da je toku dana današnjeg, znači i sutra, delimo popuste za letnje destinacije. Imamo 9 destinacija i ti popusti su do 50 evra. Tako da, eto, to je to ukratko. A koje su pravila nagradne igre? Pravila nagradne igre je, da, eto to, popune se ankete, bit će tu dosta naših devojaka, imat ćemo sve naše dukseve, tako da to prilazit ćemo vam same, družit ćemo se. Mi smo ovde stalno, bili smo i prošle godine. Drago mi je da ove godine mnogo lepše vreme nego prošle godine, tako da verujem da će nam biti zanimljivo i lepo. Kako vi slavite Dan studenta i uopšte da li ima i vremena i za vas da malo proslavite pored svih obaveza? Pa naravno, mi smo pre svega agencija gde rade mladi ljudi, kako i vodiči, tako i mi koji smo tu kao stafovi. I mi smo u suštini svi koji smo društveni i komunikativni i ovo nam je posao koji nam je nešto kao pored fakulteta gde uživamo i mi smo jednostavno tu da se provedemo takođe
kao i svaki drugi student. Nemanja? Da. Kako ti proslavljaš dan studenta? Pa radno mogu da vam kažem i prošle godine i ove godine, kažem, tu sam i u organizaciji, pored svega toga radim i uveče kao redar ovde u ovaj četvrtom bloku, tako da radno, ali opet imam vremena, dogovorimo se, pa malo i mi dođemo na krug tu, pogledamo kako, pa se tako smenjujemo na smenu, ali u suštini stvarno radno, radi se dosta, da bi to mi na što lepši način prezentovali ljudima da vide. To se ne radi samo danas, već i ovih dana. Tako da, iskreno večeras očekujem i stvarno se radujem da kad budem izašao da vidim gomilu tu ljudi. Dakle, večeras u 18, još jednom da ponovimo. U 18 časova, da, počinje DJ, pa će tako se na sat vremena svakih smenjivati ove grupe. Ja mislim da Amadeus negde počinje oko 22 časa. Za kraj. Za kraj, tako je. Hvala vam još jednom i vidimo se večeras. Hvala vam. Hvala vam. Mi idemo dalje, zamolit ćemo samo da ostanete još malo sa nama, da najavimo sljedeći prilog. Hvala vam. Plato, gde se održava koncert o kome smo sada govorili, otvoren je davne 1996. godine i tada je ujedno i prvi put održan koncert povodom ovog dana. Verovali ne, tada je nastupala pevačica Snežana Babić Sneki. Godinama se izvođači menjaju, a mi smo za vas pripremili retrospektivu, pa hajde da se podsjetimo ko je sve nastupao u prethodnih nekoliko godina. Kada se u studentskim krugovima govori o 4. aprilu, gotovo uvek se misli na muzičke koncerte koji se tog dana održavaju u studentskom gradu. Zato je 4. april zaradio nadimak Dan žurki. Svake godine se veliki broj veselih studenta okupi na platou u Studentskom gradu da proslave svoj dan, a to je propraćeno muzikom i drugim interesantnim sadržajima. Kada se pogleda unazad, vidi se da su u Studenjaku nastupila velika muzička imena domaće scene. Tako su u 2012. godine studenti slavili uz Big Band Dejana Petrovića i njegove trubače. Oni su nastupili u ponoć, a do tada su prašili novi bendovi kao što su Hadži Prodane duše, 3N, Zahir Band. Godinu dana posle, 2013. godine, glavna zvezda koncerta na platou bila je popularna beogradska grupa Zemlja gruva, a okupilo se više hiljada studenata. Žurka se nastavila i 2014. godine, pa su se u celom studentskom gradu sa bine čuli hitovi Buđav Lebac, Ratujemo ti i ja i mnogi druge pesme grupe SARS. Ponovo je bilo i mnogo drugih bendova zaduženih za dobar provod, a to su The Debidus, Smreksi, ali su također nastupili ansambl Branka Markovića i DJ Rajkec. 2015. godine na studentsku žurku su stateli piloti Kiki Lesandrić i izvodili hitove iz svoje dugogodišnje karijere kao što su Svet je lep, Kada sanjamo, Kao ptica na mom dlanu i mnogi drugi. Bend Hadži Prodane duše je ponovo svojom muzikom zabavljao okupljene. Za ljubitelje narodne muzike i tradicionalnog zvuka bio je priličan i nastup Novice Zdravkovića uz ansambl Branka Markovića. Dan studenata 2016. godine bio je obeležen muzičkim koncertom koji je počeo 18 časova i trajao do kasnih noćnih sati. Za dobar provod više hiljada posetilaca bio je zadužen čuveni niški rock band Kerber. Publika je gromoglasno pevala hitove Ratne igre, Hajde da se volimo i tako dalje. 2016. godinu je obeležio nastup benda The Debidus i grupe Smreksi. A prošle godine, 2017. žurka je bila prilično žestoka i energična, jednako kao i glavne zvezde večeri, čuveni rock band Divlje jagode. Njihov nastup je bio proširan i baladama koje su ih proslavile, a to su Jedina moja i Krivo je more. Taj 4. april 2017. godine je bio pravi pop rock spektakl i ostaje upamćen po nastupima velikog broja grupa. Publici su se predstavili bendovi Beso de Loco, koji izvode domaće pop hitove na urbani način, ali i bend Ulični saj, kultni gradski rock band. Dobroj atmosferi doprineo je bend Majčiki, ali i The Sox, koji pored punk i rock muzike izvodi i regi muziku. Nightfall doneo hard rock u studentski grad. Svake godine se više studenta posećuje žurku koja se održava na platou u studentskom gradu. Procenjuje se da je samo prošle godine ovde bilo 12.000 ljudi. Izgleda da su koncerti različitih bendova pravi način da se obeleži ovaj važan datum za svakog studenta. Sve ono što se dogodi u toku ove večeri ostaje kao lepa uspomena na koju se uvek osvrćemo sa smeškom.
I u nastavku emisije najavljamo dešavanja za današnji dan. Svečana akademija povodom dana studenata i obeležavanja 210 godina Univerziteta u Beogradu biće održana danas u 15 časova u Domu kulture Studentski grad. Sutra, 5. aprila, Jakut Španac organizuje svečanu akademiju povodom dana studenata. Tim povodom naš gost je Boren Soković, student prorektor Univerziteta u Beogradu, koji će govoriti o današnjoj svečanoj akademiji. Sa nama su i Nataša Vukićević i Đorđije Potpara, koji će nam najaviti sutrašnji koncert. Dobar dan, dobrodošli, srećan vam dan studenata. Hvala te hoći. Borjane, kako je Savez studenata započeo obeležavanje ovog dana? Pa, kao i svake godine, u 10 časova ujutru je polaganje venaca na grob Žarka Marinovića, čim datumom pogibije je zapravo proglašen dan studenata Univerziteta u Beogradu. Obeležavanje se nastavlja danas, svečanom akademiju u 15 časova. Kakav nas program to očekuje? Tako je, pa standardno svečarski obratit će se predstavnici studenata univerziteta, državne uprave, lokalne samouprave. Prosto negde ćemo govoriti o temama koje su značajne za studente danas. Setit ćemo se toga zbog čega slavimo dan studenata, setit ćemo se studentskih protesta kroz istoriju i borbe za studentska prava. Današnja svečana akademija je samo deo obeležavanja 210 godina Univerziteta u Beogradu, jesam li u pravu? Tako je, tako je. Ove godine je jubilej Univerziteta u Beogradu, proslava 210 godina našeg najvećeg i prvog univerziteta. S te strane, u toku cele godine će se dešavati aktivnosti kako bismo slavili to što univerzitet postoji već 210 godina i slavili njegov naučni doprinos, slavili ljude koji su stekli diplome na njemu i sve ono što univerzitet radi da bi nas predstavljao u svetu. Nataša, Đorđije, da li su članovi Španca spremni za sutra? Jes, spremni smo za sutra. Sutra obeležavamo dan studenata, imaćemo goste na tom koncertu. Gost će biti Akademsko-kulturno-umetničko društvo Branko Kosmanović. Spremili smo jedan lep program, pa pozivamo sve da dođu da proslavimo zajedno i da uživamo. I mi pozivamo ovom prilikom. Koncert će trajati kao i uvek nešto između sati pa vremena, tako? Da, do 2 sata programa, s obzirom su 2 društva. Ovdje u Studentskom gradu pozivamo sve da dođu. Pogledaju svečani program, kao i svake godine, to bude na najvišem nivou. U 20 časova počinje koncert. Da, u 20 časova. Ulaznice su obavezne, besplatne su, mogu se preuzeti na dan održavanja koncerta na pultu u Domu kulture samom. Hoćete malo da nam otkrijete šta ćemo to sve videti? Da li snemo? Otprilike, ajde, vidjet ćemo program Branka Krsmanovića i program Španca. To su koreografije Branka Markovića, pa smo podelili recimo na pola da bi publika mogla da vidi jedan veliki opus koji je ostavio, doduše manji, pošto će koncert trajati 2 sata, ali podelili smo koreografije tako da bi publika mogla da uživa. Dakle, sutra u 20 časova, koji su neki dalje planovi, da li vas očekuje uskoro ponovo neki koncert? Nedavno ste imali koncert u Brusu, kako je to proteklo? Da, imali smo koncert u Brusu, imamo u najavi već 21. i 2. Trebinje i Bileće, Republika Srpska, zatim Maribor, Makedonija, to je ovo bliže da kažemo, u maju smo u Turskoj, u julu u Dubaju, za avgust još su pregovori u toku, nadamo se isto još nekoj lijepoj turneji. Zaista dosta koncerata imate za neki naredni period. Da, ovo sezono nam je dosta puno, zaista. Također imat ćete opet verovatno u Domu kulture na letnjoj sceni kada se završi semestra. Biće oproštene semestra, tako je, da. U junu će biti oproštene semestra i dalje ne znamo datum, ali bit ćete obavešteni mnogo vremena. Borine, šta još možemo da najavimo? Pa ništa, najavljujemo samo aktivnosti koje sprovodimo standardno. Ja pozivam kolege na svečanu akademiju, zatim na veliki koncert tradicionalno u Studentskom gradu, najbolji studentski koncert. Tako da ono što najavljujemo jeste dalja borba za poboljšanje studentskog standarda, prava studenata i to je sve što možemo najaviti. Samo toliko. Evo, već je veselo ovdje u Studentskom gradu, ljudi se uzbrano spremaju. Ajmo, ako da. Dakle, svečana akademija u 15 časova, koncert Španca sutra u Domu kulture u 20 časova. Ulazi je slobodan. Da. A da li vi proslavljate 4. april s obzirom na sve obaveze koje imate? Teško. Mi da. Proslavit ću ga večeras na koncertu, definitivno. I sutra kod njih, tako da nemoguće drugačije. Mi ćemo se potruditi, imamo danas završne pripreme pred koncert, ali
biće vremena i za slavlje. Da, da. Najlepše vam hvala na ovom gostovanju, želimo vam sutra punu salu. Hvala vam, hvala. Mi nastavimo dalje sa našom emisijom. Univerzitet u Beogradu u svom sastavu ima 31 fakultet. Mnogi kažu da se uspešnim studentima smatraju oni studenti koji redovno daju i spremaju ispite. Međutim, studenti fakulteta organizacionih nauka spadaju među najuspešnijim studentima kada su u pitanju takmičenja u rešavanju poslovnih studija slučaja. Oni nisu obični studenti fakulteta organizacionih nauka. Putovali su u mnoge zemlje širom Evrope, znaju sve informacije o mnogim stranim kompanijama. Ubrajaju se među najuspešnije studente univerziteta u Beogradu. Članovi su Case Study Cluba i takmiče se u rešavanju studije slučaja. Oni su Andreja Srećković i Tamara Tošović. Za našu emisiju govore o tome koja su sve zemlje obišli zahvaljujući takmičenjima i kakve su uspehe ostvarili. Pa ja sam počeo prvo kao i svi sa lokalnim takmičenjima u Srbiji. Moje prvo internacionalno je bilo u Turskoj i Istanbulu. Tu smo osvojili prvo mesto, nakon toga u Oslu, u Norveškoj je takođe prvo mesto, a takođe takmičio sam se i na Tajlandu, u Bangkoku. Tu, nažalost, nismo imali ni jedno od prva tri mesta, ali takođe je bilo vredno iskustvo. Pa isto, takođe sam krenula na nacionalnom nivou, pa na nekom regionalnom nivou u Sloveniji prošle godine, tu smo bili drugi. Onda išli smo u Nemačku, tu nažalost nismo ništa osvojili, ali smo sada u Kopenhagenu ušli u finale, što je meni za sada najveći uspeh. Tamara i Andreja su objasnili šta ih je navelo da postanu kejseri i da rešavaju složene slučajeve raznih svetskih kompanija. To je bilo igrom slučaja, hteo sam neke vannastavne aktivnosti dodatne na fonu i pronašao sam neki ljudi koji su ili meni bliski su ušli u tu priču. Kasnije sam i ja krenuo tako da se takmičim, tako da s te strane bilo je slučajno, ali kasnije sam se potrudio da što brže i što više napredujem u tom polju. Pa takođe, dosta mojih vršnjaka je pre mene krenulo u Case Study Club, tako da, da kažem, vođena njihovim primerom sam takođe postala deo priče, isto kasnije potrudila se dosta mi tu. Nas je zanimalo kako izgleda takmičenje iz oblasti studije slučaja i šta je njegov sadržaj. Uglavnom, jedna kompanija je zadužena da zada neki problem ili bilo kakav task koji mi treba da rešimo. I to se daje grupi ljudi, četvoro ljudi rešava jedan case i sada imate ograničeno vreme, sad na nekim takmičenjima to može da bude par sati, na nekim može da bude 24 ili 48 i ponekad postoji pravilo da ne smete da koristite internet ili da smete da koristite internet i izgleda tako što ste zatvoreni u jednoj sobi ili u nekoj sali ili radite u hotelskoj sobi i radite na laptopovima i istražujete timski i na kraju predajete svoje rešenje. Andreja i Tamara su postali pobednici zahvaljujući svojim sposobnostima, pa su nam zato otkrili koje bi osobine trebalo da krase buduće kejsere. Otvorenost i izdržljivost. Mislim da neko ko mora da bude spreman da dosta radi i da ima takmičarski duh za kejs takmičenja. I Tamara i Andreja ponosni su vlasnici medalje i pehara iz različitih delova sveta. Zato su nam otkrili recept za uspeh. Pa ja bih rekao upornost. Pa isto, takođe upornost, ali dobra komunikacija s ljudima. Mladi ljudi, studenti Fakulteta organizacionih nauka koji žele da se oprobaju u ovom nadmetanju, mogu da računaju na pomoć starijih i već dovoljno iskusnih kolega. A naši sagovornici su mladim akademcima poručili da budu uporni i da ne odustaju. Pozivam sve jer mislim da to je nezaboravno iskustvo i zaista vredi. Ja sam sada završio, da kažem, s tom karijerom i zaposlio sam se vrlo brzo i to znanje mi je dosta donelo prednosti odnosno na ostale studente u moje sferi. To ohrabrujem sve da se prijave zato što to je nešto što stvarno vam promeni i pogled na školovanje i na studiranje i generalno posle putovanja i nekih saznanja kulturoloških o zemljama i rađenjem tih kejsova dobijete određeno znanje zbog kog imate prednost u odnosu na ostale studente. Motivacija, otvorenost i zalaganje jesu ono što krasi svakog učesnika u rešavanju studije slučaja. Andreja i Tamara svojim primjerom pokazuju da je moguće uspjeti i biti uspešan kejser. Naravno, članstvo u Case Study klubu je prvi korak na putu ka uspehu. Za Radio Televiziju Studentski grad, Jovana Arsić.
poštovani gledalci, dobar dan još jednom. Ukoliko ste se tek sada priključili, pratite emisiju Aktualno 4. april, koju realizujemo uživo iz Studentskog grada. Tačnije, nalazimo se u kafiću Fontana i želimo da se zahvalimo KBC Netu. A studenti FON-a svakako ne bi mogli da osvoje sva pomenuta takmičenja da nemaju veliku podršku i pomoć od naše naredne gošće. Sa nama je doktorka Vesna Damljanović, vanredni profesor Fakulteta organizacionih nauka i osnivač Case Study kluba. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu. Kako ste? Odlično. Kako se osjećate ovde u Studentskom gradu? Pa vrlo lako, lepo, lep je dan, super je ideja što ovo snimate na otvorenom, tako da evo, dosta studenta, uvek je lepo vidjeti nasmejana lica i to je onako dobra energija, pozitivna energija najvažnija. Šta biste poželjeli studentima? Evo, danas je dan studenta. Pa ja bih poželjela svim studentima prvo, onako da kažem, sreću da budu zadovoljni kako na ličnom, tako i na profesionalnom planu. I da eto, imaju neke nove izazove, da nađu ekipu s kojim to može da ostvari i ako možemo mi kao profesori da im pomognemo u tome, eto, bit će mi zadovoljstvo. A kako se obeležavao 4. april, dan studenta, kada ste vi bili student? Mislim da je bilo isto onako slično, da smo uvek imali neke aktivacije, nekad su bile neke konferencije gde se, da kažem, radila neka razmena, obično su se nalazili, da kažem, različiti fakulteti. Mislim da je to bilo jako dobro, to je neki kao bio formalan deo, a obično posle bude neki neformalan, neka žurka i... Tako da je to uvek bilo onako aktivno dosta i cilj je bio da se upravo studenti povežu, da se razmene, eto, ta, kažem, i energija i neka drugačija znanja i da se na kraju proslavi ovaj, ipak, ono, da kažem, i u nekom neformalnom smislu. A vi ste nam pre početka emisije rekli da niste živeli u studentskom domu, ali ste vrlo rado obilazili kolege koji su živeli u studentskom domu. Jeste, ovaj, ja sam obilazila kolege najčešće tamo u domu 4. aprila, tu su bili locirane uglavnom moje kolege, tako da smo se često viđali, tako da razmenimo neke materijale, da popijemo neko piće i zaista ovaj, pamtim te dane kao nešto fenomenalno. Čovjek je onako malo tada i bezbrižan i ovaj, ne razmišlja o nečemu, posle je naravno sve drugačije kad imate neke odgovornosti. Tako da mislim da je lepo biti student, eto, i drago mi je što uvek kad vidim mlade ljude, meni to da dodatnu energiju. Nedavno smo pogledali prilog o mladim studentima kejserima sa FON-a. Oni su svi članovi Case Study kluba i slobodno možemo da kažemo da je Case Study klub rasadnik mladih talenata. Vi ste osnivač. Otkud, kako ste došli na ideju da osnovete? Iskreno, krenula sam s tom vizijom da ulažemo u kvalitetne ljude. Mislim da je to onako kod nas dosta nešto što nije baš zastupljeno, tako da nešto sam ovako gledala u moje vreme šta je nedostajalo, pa je to bila, da kažem, neka ideja. Imala sam sreću tada, je moja mentorka, profesorka Vinka Filipović, to podržala i onda smo krenuli polako da radimo i da selektujemo najbolje studente na FON-u. I onda kad smo krenuli, da kažem, da osvajamo medalje i nekako se posle to prirodnim putem i kristalisalo da je potrebno da budemo prepoznatljivi kao neki brend i upravo je Case Study klub studentska menadžerska organizacija gde studenti se okupljaju radi jednog istog cilja, a to je da unapređuju svoje veštine i svoje znanja i naravno i u ovom neformalnom delu da gradimo mrežu, znači kako ovde i tako i u međunarodnim okvirima. Koliko trenutno ima članova Case Study klub i svakako pozivamo studente da se priključe? Hvala ovi. Pa ima 100 članova, mi imamo onako selekcije koje su malo možda kompleksnije nego inače, to se selekcije se obično rade na jesen, znači za članstva, a za Case Study takmičenja imamo dva puta selekciju, sada će biti u maju, tako da eto, super je da se svi odazovu koga zanima, da kažem da se takmiči, tako da je nama uvek drago da imamo nove članove i da ih povezujemo sa starijim kolegama, neke koje su, na primjer, nove, prva, druga godina. Kada studenti ostvare neki uspeh, kada čitamo na svim portalima i u novinama, uvek se pominje i vaše ime. Vi ih uvek pripremate, skoro uvek, za ta takmičenja. Da li imate podatak koliko ste do sada studenata spremili, pripremili za takmičenja ili koliko timova? Ovako, teško da imam tu statistiku. Mogu da kažem da radim sa timom mentora, znači da ne radim sama čisto ovo. Mislim da je to važno pomenuti, da su to moje isto kolege koje su jako raspoložene da provode vreme sa studentima u toj pripremi i ono što nas razlikuje jeste taj alumni članstvo, da mi studente koji su se takmičili recimo od 2011. na toj svetskoj sceni, tad smo izašli prvi put, da se svi oni vraćaju rado i pomažu nam u tome. Tako da je to jeste jedna grupa od recimo 50 alumni članova i 50 menadžera iz kompanija. Ja u svom timu imam, znači, kolege sa katedre, Slavicu, Milana
i EMU i imamo kolegu sa financija Miloša, koleginicu Ivanu s kvaliteta, tako da evo sad se priključuju novi članovi, tako da nam je uvek cilj da što više ljudi integrišemo u svemu tome kako bi bili kompetentni. A generalno što se tiče broja timova, pa mi recimo da smo u toj prvoj godini kretali s nekih 5 recimo timova na svetskom nivou, a sada taj broj broji do recimo nekih 10 timova, što na nekom ovde regionalnom i međunarodnom nivou. Tako da recimo imam podatak za prošlu godinu da je recimo 32 studenta učestvovalo na međunarodnim takmičenjima, što mislim da je onako značajan broj, da je puno studenta uspelo u stvari da ima to neko međunarodno iskustvo, jer mislim da je to jako značajno sa stanovišta njihove naredne karijere nakon završetka studija. A koji uspeh vaših studenta vam je, da kažemo, najdraži i na koje takmičenje ste najponosniji? Što se tiče uspeha studenta, bilo ih je zaista mnogo. Evo, ja ću da kažem da ovo što nam se desilo prošlo meseca u Kopenhagenu je bilo zaista nešto što nas je pozicionirao ponovo u tom, da kažem, svetskom nivou, gde smo na Kopenhagen Business School, to je takmičenje u Danskoj, koja je jedna od najprestižnijih takmičenja u Evropi, uspeli da se plasiramo u finale. Tako da je to bilo jedno za mene fenomenalno iskustvo, jer smo učili iz tog takmičenja kada smo pre nekih 7 godina krenuli na tu svetsku scenu. I drago mi je jer zaista smo ovako uspeli da pobedimo i Singapur, i Tajland, i Američki univerzitet Florida i McGill, koje su sve škole koje su onako sa jednim visokim renomeom. Tako da, eto, žao mi je što nismo pobedili, ali bilo je samo prvo mesto proglašeno, tako da su nas svrstali, da kažem, u preostala 3 finalista. Ali su studenti zaista briljirali i velika je čast kad imate jedan amfiteatar od, recimo, 300 studenta i drugih menadžera koji aplaudira i jedan osjećaj koji ne može da se ovako, da kažem, objasni i prepriča. Zaista ja moram našim gledacima da kažem da se mi trudimo svaki put da ugostimo te studente, da podele utiske sa nama. Oni tu pričaju o pripremama. Kako izgledaju pripreme? Jeste li strogi prema njima? Hvala prvo što bolje pitanje za njih. Imate prostora za studente koji su kvalitetni i vredni. Pripreme jesu naporne, moram da kažem da to nije ni malo lako. Oni pre nego što su selektovani za takmičenje imaju godinu dana rada na sebi, gde prolaze neka lokalna takmičenja i, da kažem, gde imaju rad sa mentorima i sa menedžerima i tako dalje. Ono što je nama jako važno, za svako takmičenje se spremamo minimum 3 meseca, gde se intenzivno radi kroz različite vidove, znači individualnog i timskog rada, gde imamo i radionice, različite simulacije. I ono što smo dosta praktikujemo je da pozovemo i menadžeri iz kompanije koje nam upućuju da neke, da kažem, greške kako da budemo bolji. Tako da je to jedan timski rad koji, da kažem, odlikuje ovu priču i mislim da je to rezultat našeg uspeha. Tako ja uvek zovem u svoj tim ljude koji su bolji od mene i mislim da je to jako važno da ovde ljudi prestanu da razmišljaju o konkurenciji, da se trude da nađu ko je zašta kvalifikovan, ko je zašta kompetentan i da timskim radom stignemo, da kažem, do zvezda. Eto, tako. A šta kažete vašem timu uvek pre takmičenja? Šta im kažem? Pa imamo neki slogan koji se zove Idemo jako. Tako da uvek ih onako motivišem. Jako mi je važno da oni budu raspoloženi i zdravi, da shvate da je to velika prilika. Prvo da nastupaju na jednom takvom takmičenju, a onda s druge strane da je to veliki benefit u kontekstu ne samo takmičenja, nego i poznavanja drugih inostranih studenata, šanse da se susretnete sa top managementom kompanije i da čujete neki feedback, da znači izvučete iz toga maksimum u smislu da naučite iz toga, da steknete nove prijatelje, nove poznanike i da sa jednim novim iskustvom dalje prenosite na mlađe generacije. A koliko je važna ta motivacija za studente? Mislim da je jako važna. Ono što mi često praktikujemo su neka motivaciona predavanja, često pred ispitne rokove. Oni to kao nas zovu malo da organizujemo, da dignemo motiv studentima i zbog ispita i tako dalje. Meni je to onako drago što imam dosta viška energije, to mogu to tako da kažem, i jako volim da radim na tome, da pričamo nekada individualno ako neko ima neki problem, ali mislim da to nedostaje neka ta dvosmerna komunikacija, da studenti često, nažalost, nemaju koga da pitaju. Ne mislim sad samo na ovaj deo, znači vezano za takmičenja, nego gledano i za neke svoje lične ciljeve, možda neke konsultacije. Tako da je to uvek super i ja moram da kažem da se to menja uloga profesora, da profesor više nije profesor, nego da on postaje partner u edukaciji studenta, da on mora da razmišlja ne samo
o tom delu da student položi ispit, nego da brine o celoj karijeri razvoja, kako znači da mu pomogne za zaposlenje, tako i ličnog razvoja. Kako se vi osjećate kad oni, da kažemo, predstavljaju tu studiju slučaja, brane? Kako se vi osjećate u tom trenutku, kada niste sa njima? Pa uvek je onako, osjećaj je dosta čudan, moram da kažem, da tada ne možete ništa da uradite, tu ste da ispratite to, da ih podržite, da ja gledam uvek da sam sa osmehom, da, jer oni obično to ovako snime, ja sam u toj kao publici koji to gleda i da ih onako bodrim, tako da je lep osjećaj. Bez obzira kako god da uradimo, gledam se da, tako je, da budemo pozitivni, jer verujte, najvažnija stvar tu jeste u stvari učenje koje je ključno da biste bili bolji, da bi radili na sebi, jer mislim da je to mnogo važno, da mi često imamo tu, da kažemo, neku stvar, da ne možete uvek biti prvi, to je činjenica, ali je jako važno i kada ste u toj ekipi da imate šta da čujete pa da se nadogradite, možda da naredni put budete bolji. A da li ovih dana pripremate neki tim? Pa evo, bit ću iskrena, spremamo, sada imamo dve ekipe, jednu koja je pobedila, mislim da su gostovali i Kristina za Unilever, koja će ići sada u London. Tu imamo Kristina tri studentke, i Vanja, tako? Kristina, Vanja i Milja. Njih tri idu za London sada u aprilu mesecu, tako da će se tamo takmičiti na svetskom prvenstvu. To je isto fenomenalna stvar. I Bogdan, Ana Jaćimović i Aleksandra će nastupati u maju na L'Oreal svetskom finalu. Tako da, eto, radimo za to. I trenutno pripremam tim za Wizz Air, koji ima jednu vrlo zanimljivu isto temu, millennials, znači u smislu kako da se studentima prilagodi strategija jedne low cost avio kompanije. Tako da ima dosta posla, onako radimo bukvalno na nekom, da kažem, i dnevnom i nedeljnom nivou i veoma se radujem da imam šansu da radim s različitim ekipama, s različitim timovima, da prenosimo to znanje i da se trudimo da budemo u korak sa novim trendovima u obrazovanju. A ono za što se vi sada užurbano pripremate je takmičenje u rešavanju poslovnih studija slučaja. Od 15. do 21. biće održano na FON-u. Tako je, to je svetsko takmičenje koje je rangirano u top 12 na svetu i posebno mi je drago, ove godine je šesti put, tako da bi se zahvalila studentima u organizacionom timu, posebno Nataši i Marku koji vredno rade sa ekipom od, da kažem, nekih 20-ak ljudi i pored toga imamo 20 ambasadora, zato što dolaze svi prestižni univerziteti iz celog sveta i imamo za svaki taj univerzitet obezbeđenog jednog domaćina studenta i evo upravo radimo na tome da svaki detalj toga bude veoma, da kažem, adekvatno propraćen, tako da smo zadovoljni što nam fond daje podršku i partneri koji učestvuju u tome. To je jedan događaj koji je zaista ovako okuplja, da kažem, sve stakeholdere i jako nam je drago da će studenti iz celog sveta imati priliku da rade i rešavaju probleme, znači, domaćih kompanija, što mislimo da je jako značajno, da im pokažemo da je Srbija jedno sjajno mesto i da možemo takođe i neke kulturne običaje i tradiciju u svemu tome da prikažemo. Dakle, to se održava od 15. do 21. aprila na FON-u. Jeste. Kako teku pripreme, uskoro stižu ekipe? Jeste, sve je sjajno, evo baš danas imamo popodne neke sastanke, onako kažem, dosta se često viđamo i mi interno kao tim i sa, kažem, menadžerima kompanija koje pripremaju, da kažem, neke izazovne studije slučaja, tako da sve će biti u najboljem redu i radujemo se da podignemo jedan novi nivo i ove godine. Povećali smo broj timova, znači za 4, tako da imamo 20 ekipa. Rastete. Tako da, eto, lepo je što svi žele da dođu u Beograd. Mislim da je to potvrda da su naši studenti zaista jako kvalitetni, da se puno trude i da mi kao država, čini mi se da smo najbolji u tom obezbeđivanju i generalno pružanju te gostoprimivosti, bar tako se kaže kad radimo feedback u tim anketama. I eto, drago mi je opet da istaknem tim ljudi koji radi na tome, tako da mislim da svi zajedno možemo da radimo na kvalitetu događaja i pokažemo strancima koliko vredimo. A koji su vam neki dalji planovi? Pa dalji planovi imamo do juna još dva, da kažem, takmičenja. Koleginica Ema će ići sa timom na Tajland, to je, da kažem, plan negde krajem maja. I imat ćemo jedan tim u Hong Kongu koji ja pripremam isto nešto u junu, tako da su to neki, da kažem, planovi do recimo jula, a u maju ćemo imati novu selekciju kada ćemo odrediti timove i planove za jesen. Tako da se, eto, malo ćemo imati azijski moment
posle Beograda, a posle će biti nešto mešano, tako da malo Evropa, malo isto Azija i super je za nas da se pripremamo za različite tržište. Profesorka, najlepše vam hvala na ovom gostovanju, bilo nam čast i zadovoljstvo što smo danas mogli da vas ugostimo. Hvala puno, još jednom sa najbolje studentima na njihov dan. I vama mnogo sreće na narednim takmičenjima i vašim timovima. Hvala, hvala najlepše. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Da, veliki uspjeh iz srpskih studenata u debatovanju nisu izuzetak, već pravilo. Često potvrđuju mladi debateri, studenti univerziteta u Beogradu koji osvajaju svetska debatna takmičenja. Koleginica Jovana Arsić predstavlja vam u narednim minutima uspešne debatere. Kako biti uspešan debater? Odgovor na to pitanje gotovo svakodnevno daju uspešni debateri Univerziteta u Beogradu. Oni se godinama takmiče ne samo na domaćim, već i na evropskim i svetskim takmičenjima u debati i osvajaju najviše plasmane. Moraju posjedovati sve informacije i dati ključne argumente koji će ih odvesti do pobede. Svojim primjerom ovi mladi ljudi pokazuju da uspjeh srpskih akademaca u debati nije slučajnost, već je pravilo. Pričali smo sa Milošem Marjanovićem i Ognjenom Miladinovićem sa Pravnog fakulteta u Beogradu o svim takmičenjima na kojima su učestvovali, o njihovom uspehu i tome šta im je sve debata donela. Moj najveći uspeh, ja sam proglašen za najboljeg govornika sveta u kategoriji engleski kao strani jezik na istom svetskom prvenstvu na kojem je Miloš osvojio. I osim toga osvojio sam Oxford u kategoriji engleski kao drugi jezik 2016. godine. Vratili smo se na sam početak njihove priče i oni su otkrili šta ih je motivisalo da počnu da se bave debatovanjem. Ja sam počeo se bavim debatovanjem prilično kasno, odnosno krenuo sam se bavim debatovanjem u svojoj trećoj godini fakulteta. Čuo sam od svog druga Miloša imenjaka da debata postoji, da je debata fenomenalna stvar na kojoj se ljudi dosta druže, na kojoj su fenomenalna prijateljstva, ću da steknem i ako volim da se raspravljam, to će biti odlično mjesto za mene. Tako da sam u trećoj godini krenuo i odlučio se da krenem na taj početni kurs na Pravnom fakultetu na koji idem i od tada ne mogu da prestanem da se bavim debatom, fenomenalno je i upoznao sam najbolje ljude koje sam mogao da upoznam. Ja sam počeo u svojoj prvoj godini fakulteta, što je Miloševa treća godina, i to je razlog što, iako nismo generacija na fakultetu, jesmo generacija u debati, a počeo sam prilično slučajno jer sam video reklamu na sajtu fakulteta u kojoj je moj budući koordinator Nikola Sugaris osvojio neki turnir, čini mi se Rijeka Open 2014. I to me podstaklo da vidim kako to izgleda i nakon toga sam se ja prilično zainteresovao kao i Miloš. Iako deluju kao skladan tim, stavovi Miloša i Ognjena u pogledu priprema za takmičenja se razlikuju. Čitamo stvari kao što su Ekonomist, strane vesti, informišemo se, čitamo knjige, što je ljudima često dosadno, ali kada u debati, kada imate tu motivaciju da želite, ne želite da izgubite u debati samo zato što niste znali o nekom pitanju, na primjer o Venecueli ili o tako nečemu, onda vas to motiviše dodatno, taj moment da se ne izblamirate, kako to ljudi kažu, da što više čitate i onda otkrijete dimenzije sveta kojom niste imali pojma i nekako postajete mnogo svestraniji u vašem znanju i meni je to baš fenomenalno. Pa, debata je u suštini timski sport, tako da postoje dve osobe u timu. I dovoljno da jedna osoba radi ovo što Miloš radi da bi tim ukupno bio dobar. Ja sam bila druga osoba, tako da sam se ja vrlo retko pripremao i vrlo retko čitao te stvari, osim za specifične teme koje moj partner nije pokrivao. Tako da moje pripremanje se sastojalo u tome što sam čitao o istraživanju svemira, o vojnim intervencijama u prošlom milenijumu, o aspektima moralnosti u današnjem svetu itd. Ali jako je bitno za ljude da znaju da nije neophodno da znaju sve o svemu da bi bili dobri u debati, jer debata je timski sport i dovoljno da vi kao tim pokrivate dosta aspekata društva, tako da ne morate da budete toliko predani koliko je bio Miloš da biste bili zaista dobri. Da bi neko postao uspešan u debatovanju, potrebno je da uloži mnogo truda. Ipak talenat i dalje ima važnu ulogu. Ognjen i Miloš se slažu da ne postoji samo jedna osobina koja nekoga čini uspešnim debaterom, već da je u pitanju čitav skup svojstava i sposobnosti. Ja mislim da ne postoji konkretna osobina i to je baš lepota debatovanja, zato što je jednostavno to sve može da se nauči. I vrlo lako se nauči. Pa ja se slažem da ne postoji neka jedna specifična veština, ali mislim da bi dosta značilo da osoba želi da se usavršava, da želi da istražuje. To je, na primjer, mislim da je meni to dosta značilo, jer nekako nisam... Najčešće sam želeo da saznam upravo one stvari koje su mi najgore išle u debati i to mi je dosta pomoglo da ukupno budem dosta bolji. Ovi uspešni akademci sa Pravnog fakulteta pozvali su studente da se bave debatovanjem i objasnili su nam koje sve prednosti debata donosi mladim akademcima. Ja mislim da je
debata je jedna od najboljih stvari koje možete da radite u toku univerziteta, zato što vas pod jedan oslobodi da pod jedan lakše pričate pred drugim ljudima. Druga stvar, tera vas da razmišljate i da preispitate sve vaše stavove koje ste imali i da samim tim ili oni postanu jači ili se izmene. Zbog toga... Debatni klubovi postoje na Pravnom fakultetu, Fakultetu organizacijih nauka, Fakultetu političkih nauka i u srednjim školama, što je dosta interesantno i to je novija stvar, tako da ljude koji to interesuju mogu da se raspitaju prvo na svom fakultetu, a onda ako ne da dođu na neki od ova tri fakulteta i da uživaju u stvari u kojoj Miloš i ja uživamo već 3-4 godine. Da biste postigli uspeh u debatovanju, potrebno je da usvojite mnogo novih znanja i mnogo novih informacija. Na kraju vas glavni argumenti vode do pobede. Mi se nadamo da je priča Miloša i Ognjena, naših današnjih debatera, vas uspela da inspiriše da i vi počnete da se bavite debatovanjem. Za Radio Televiziju Studentski grad, Jovana Arsić. Dobar dan još jednom, gledate uživo emisiju Aktuelno 4. april. Još jednom vam čestitamo Dan studenata. Tako je, pridružujem se ja čestitkama. Na početku naše emisije od gospođe Vujačić čuli ste ko su najbolji studenti studentskih domova. Nama je čast i zadovoljstvo što danas možemo da ugostimo najbolje stanovnike Studenjaka. Tako je, Nikola, u potpunosti se slažem sa tobom, a sa nama su danas Nikola Cukić, najbolji student doma 1, Emilija Babić, najbolji student doma 3 i Tamara Antonić, najbolji student doma 4. Dobar dan i dobrodošli, hvala vam. Dobar dan i čestitamo vam dan studenata. Hvala. Kako bi vas na početku bolje upoznali, možete da nam kažete šta studirate i na kojoj ste godini studija? Može, ja sam Nikola Cukić, student sam Veterinarskog fakulteta, student sam 5. godine. I živim u prvom bloku. Emilija? Ja sam prva godina doktorskih studija na Poljoprivrednom fakultetu, smer fitomedicina. Ovdje sam već 6 godina, sve vrijeme živim u trećem bloku i to je to. Ja sam Tamara iz 4. bloka. U 4. bloku sam već 6. godinu, također sam student doktorskih studija prve godine na farmaceutskom fakultetu, smer medicinska biohemija. Vi ste najbolji studenti u studentskom gradu. Koliko će vam značiti ovo priznanje s obzirom da ovdje živi preko 4000 studenata? Pa ipak je ovo za ponos. Pored 1000 studenta koliko ima u jednom bloku, izboriti se za ovakvu nagradu, trebamo se ponositi time. Emilija? No, ja sam baš presrećena, stvarno nisam ni očekivala i mislim da si mi ti prvi javio juče da sam dobila nagradu i hvala ti, oduševio si. I Tamari sam da, i Nikola i meni prijavio, tako da i ja sam se iznenadila, mislim, nisam očekivala nagradu u svakom slučaju, ali lepo je priznanje. Još jednom ćemo reći vaš prosek, Nikola Cukić 9,96, Emilija Babić 9,51 i Tamara Antonić 9,85. Svaka vam čast, kolege, a koliko je bilo teško, naporno da se postigne ovakav uspjeh? Pa, kako da kažem, bilo je teško. Bilo je to dosta rada, dosta odricanja, dosta provedenih sati u čitaonicama, dosta odricanja od nekih drugih aktivnosti, od izlaska, od žurke, od svega, kao što druge naše kolege idu da u provod, ja idem u čitaonicu, neki se malo ironično kažu, više vremena provodiš u čitaonici nego za to, ali rezultati pokazuju svoj rad koji je uložen u to. Jeste da se odričamo dosta toga, ali zarad, i nije mi teško, mogu da kažem da mi nije teško, ni jednog dana, ni jedne sekunde što sam proveo, jer stvarno volim svoj poziv koji je veterinarska medicina nudi. To je široka oblast, možemo se baviti različitim i u različitim segmentima o zaštiti zdravlja životinje, zaštiti zdravlja ljudi i ništa mi nije teško u svojim aktivnostima koje sam proveo učeći do sad. I naravno, dalje ću se i dalje učiti kao što sam do sad radio. Veterinarski fakultet je veoma težak, to svi moraju da se složi i dugo traje. Da, 6 godina traje, nije naivno, ali sve može da se stigne. Može da se stigne, ja kažem, nije baš samo učenje, može da se stigne i za druge aktivnosti, ali prevashodno mora, ako hoće se ozbiljno da se shvati veterinarska medicina i da se ozbiljno radi i da se ozbiljno uđu u sve segmente te oblasti koje nosi, mora da se radi dosta, stvarno. Emilija, koliko je tebi bilo teško da dođeš do ovakvog uspeha? Pa bilo je naporno, ali ja nekako nisam jurila, da kažem, uspeh, nekako došao samo od sebe. Opet, ja sam prezadovoljna životom u trećem bloku, ima dosta uslova za učenje, veliki broj čitaonica, ali također i veliki izbor različitih mogućnosti za zabavu. Tako da, ja sam stvarno prezadovoljna. Tamara, ti?
Pa znate kako, ako odaberete poziv koji zaista volite, nijedno odricanje nije teško. Da smo se morali odreći nečega, morali smo, ali nije to baš potpuno odricanje, ipak evo svi smo u domu i to vam nudi priliku za druženje, tako da nije strašno. O tome se znači valjda i to što smo upisali doktorske i Emilija i ja. Čini je nam dosta bilo škole. Jel se dešava nekada da morate da poništite neku ocenu da bi se postigao ovakav rezultat i uspeh? Ja do sad nisam poništio ni jednu ocenu. Te dve devetke koje sam dobio u prvoj godini, to je to. Nijedan ispit do sad, da kažem, nisam pao. I sve kad sam izašao, bilo je sve položeno sa najvećom ocenom 10. Izuzev te dve iz prve godine. Emilija? Također se položila, nisam, Bože, nijednu ocenu poništila. Tako da nisam izlazila na ispite sa tim ciljem da dobijem desetke, jednostavno to je došlo samo od sebe i tako. Tamara, kakve su tvoje iskustva? Ja sam poništila jednu ocjenu za ovih 6 godina i u principu to pripisujem nekom neiskustvu, dakle bila sam u prvoj godini, ali i to nije bilo strašno, mislim. Bio je lagan predmet pa sam zato i poništila ocjenu, ali ako izlazite na ispit spremni, nema problema u svakom slučaju. Vas dve ste rekli da živite u Stedenjaku od početka studija, ali tako? Pa kakvo iskustvo imate ovdje u Stedenjaku? Kako vam se čini ovdje? Pa super je, zato što imate različite mogućnosti kako društvenih aktivnosti, veliki broj ljudi tu, možete da se družite, a opet imate i mogućnosti za učenje, kako veliki broj čitaonica, tako da, a i svi ljudi sa fakulteta su tu, tako da stvarno smo bili složni i sve to nekako došlo samo od sebe. Tamara? Pa ja sam krenula od petokrevetnih apartmana, preko trokrevetne došla do dvokrevetne sobe i sve vrijeme sam u istom bloku, valjda je to dovoljno i govori u prilog tome koliko sam zadovoljna generalno životom ovdje. Zaista Studenjak vam pruža, meni se čini mnogo više od drugih domova, s obzirom da je to bukvalno mali grad. Tako da je zaista velika prednost. Da li je to možda jedan od recepta za uspjeh, da se ne menja soba, ne menja blok, ne menja dom? Pa ako ništa morate cimera da promijenite za tih 6 godina, tako dobro, možda i jeste. Možda i da budete sve vreme zajedno. Pa ja nisam, ja sam mijenjala cimerke, ali ako ste dovoljno, ne znam, spremni na neku saradnju, nije problem. Sa svakim možete naći kompromis. A šta je recept za uspjeh, ne znam. Vjerovatno ipak provedeni sati, a Studenjak je bio tu da pomogne. Nikola, kako ti iskustvo nosiš? Ja sam od druge godine u Studentskom gradu. Prve godine sam bio u Patrecu, kao što ide obično. I odlično mi je ovdje, nemam nijednu primjedbu. Bio sam 2 godine, sam živio u 4. bloku, od 3. godine sam u 1. i stvarno nemam nijednu zamjerku. Sve imam ovdje, što samo imamo, može i druženje, velika koncentracija ljudi, upoznavanje sa različitim ljudima, različiti mentaliteti ljudi, različite kulture, može svašta da se čuje, znači od ljudi preko ovih stranaca, što ima u prvom bloku, ima stranaca, svašta sam upoznao se sa njima i o njihovom životu i svašta. Znači, ko hoće da može da se druži i ima, znači sve ovdje. Ima tu i marketi su blizu i sve je blizu. Sve na jednom mjestu, sve na jedno, u krugu Studenjaka. Sve u krugu, nema nigde da se ide daleko, sve je tu što treba. Kako vi danas proslavljate Dan studenata i da li se i danas odrađuju fakultetske obaveze? Imao sam jutros obaveze na fakultetu, ali danas ću da zapostavim obaveze što se tiče učenja. Danas ću malo da se opustim sa drugarima, posle sa fakulteta kolege, dogovorili smo se da se nađemo, možda ćemo i tu da budemo na koncertu i negde ćemo i malo ćemo u sobi i tako. Emilija? Pa isto, kod nas je proglašen nenastavni dan, tako da ispao da nemam obavez danas na fakultetu. Da, tako da danas baš uživam i proslavljam ovaj dan studenta. Večeras ću na koncert, nadam se će biti da ovaj provod. Pa ja sam prvi dio dana provala radno. Jeste nenastavni dan za studente osnovnih studija, za studente doktorskih baš i nije. Barim je tako kod nas, a drugi dio dana pa ostaću na koncertu. Valjda se zbog toga i pravi da studenti dođu. Na početku smo zaboravili da vas pitamo odakle ste. Ja sam iz Pala, iz Bosne i Hercegovine. Ja sam iz Sevojna, kod Užica. Ja sam jedan od sela između Rača i Kragovca, Velike Šmare. A koji su vam neki dalji planovi? Nikola, možeš ti? Evo kako, ja planiram pošteno, kako da vam kažem.
planirat ću da upišem doktorske studije na fakultetu i planirat ću da ostanem na nekoj katedri ako budem uspio da radim, jer to me interesuje, stvarno me interesuje nauka i taj nastavni deo, a interesuje mi praktični deo, pa ću uspjeti da povežem i praktični i teorijski deo sutra dan u narednoj karijeri. Pa za sada sam tu na fakultetu, držim vežbe, konkurisao sam za stipendiju Ministarstva za doktorante, tako da čekamo sada konačnu listu, pa od toga zavisi šta dalje. Tamara? Pa ja sam u sličnoj situaciji kao Emilija, ali u principu samim tim što sam upisala doktorske studije, to opredeljuje mene za nauku dalje, dakle nauka je, odnosno dalje istraživanje, učenje, moje prvo opredeljenje, a posle ćemo vidjeti, ostalo dođe sve po sebi. A da li se već razmišlja negde o poslu, o zaposlenju? Da li je vreme o tome da se razmišlja već sada kada ste pri kraju studija? Kako kaže jedan profesor kod nas na fakultetu, trebamo da razmišljamo za posao od prvog dana kad dođemo na fakultet. I čovjek treba sebe da vidi kroz studiju u kojoj će sferi da ide. Da li će da ide u sferu nastave, da li će da ide u sferu prakse, što ti pričamo o mojim fakultetu, da li će da ide u nekoj drugoj, u zaštiti zdravlja ljudi ili da ide u inspekcije ili u nešto drugo. Već treba sebe da vidi kroz to, gde sebe najbolje pronalazi, u kojoj aktivnosti. Emilija? Pa kao što sam rekla, sve zavisi od te stipendije, pošto nju kada dobijem u prvoj godini, dobijat ćemo naredne 4 godine, tako da ako dobijem tu stipendiju, neću još uvek tražiti neki posao stalno. Pa ja sam otprilike opet u sličnoj situaciji kao Emilija. Da, mislim, s obzirom da je moja struka medicinska, staž sam već završila, sada treba da položim državni ispit, ali nauka je ono čime zaista želim da se bavim. Da li sad kroz projekte ministarstva ili kroz neke druge projekte, vidjet ćemo što će vrijeme donijeti. I za sam kraj da vas pitamo, koja bi bila vaša poruka svim našim studentima, neki savjet, kako da i oni budu podjednako uspješni kao i vi? Evo kako da kažem, samo znači rad i dobra organizacija. Dobra organizacija je kruna svega. Znači, ako se dobro organizuje, može da se stigne 2 sata tamo, 3 sata ovamo, samo, ali svaki dan mora da se radi. Konkretno pričam o mom fakultetu. Nemam tu to pravo da pričam za druge fakultete, ne znam kako je. Za moj fakultet kažem da može da se postignu dobri uspjesi sa dobrim radom. Ali može da se, znači, i na drugu stranu, da se radi praktični deo toga u popodnevnim satima kada nemamo, mi u prvim godinama imamo dosta obaveza na fakultetu, stvarno prva, druga i treća godina, baš dosta, posle 4., 5. i 6. godine su manje fond časova i onda imamo više vremena i za učenje i za druge aktivnosti, tako da može da se postigne sve. Znači ključ uspjeha je rad svakog dana? Svakodnevni rad. Slažem se da je dobra organizacija veoma bitna, ali također želim da im poručim da uživaju u svojim studentskim danima, da se druže i da faks završe sa uživanjem, da im to ne bude neki veliki stres, da im ne padne teško. Pa ja mislim da je u osnovi svega stoji da odaberete ono što volite, dakle da se bavite onim čime volite, pa i ako krenete i vidite da nešto nije ono što vas interesuje, bolje to da promijenite nego da se mučite, ali svakako mora da ide rad bez obzira, uvijek će biti ono što vas manje i što vas više interesuje i dobra organizacija, naravno. A da li ste isplanirali kada ćete ići na Zlatibor? Ja nisam još ništa, najverovatnije kad budu prošli julski ispitni rokovi tamo, ili na leto ili možda najverovatnije u decembru, novembru kad bude sneg. Emilija? Verovatno posle leta, jer ne volim zimu, tako da možda to bude početak jeseni. Iskreno nisam stigla da planiram, saznala sam prije 10 minuta da je nagrada Zlatibor, tako da... To sam zaboravila ti kažu. Pa eto, planirat ću, ne znam, kad budem našla slobodno vrijeme. U svakom slučaju iskoristit ću. Dobro, najlepša hvala što ste bili naši gosti. Nadam se da ćemo se nekada ponovo družiti, da pričamo o nekim drugim temama, vašim uspjesima, zašto da ne. Hvala i srećno nastavku školu. Hvala vama. Nakon priče sa najboljim studentima u studentskom gradu, prelazimo na priču o ljubavi, tačnije o studentskim ljubavima koji su najizostavniji deo svakog studenta. A šta su nam studenti na ovu temu rekli, pogledajte u prilogu koji uskoro počinje. U toku studiranja će se svako od nas naći na raskrsnici sa 2 table. Na jednoj će pisati ljubav, na drugoj karijera. Šta izabrati i pritom napraviti pravi izbor? Zašto birati? Pokupite obe table i krenite pravo.
Mnogi su u ljubavi pisali, pevali, snimali filmove, ali nikada tako verodostojno ta emocija ne može da se prenese dok je sami ne osetimo. Kroz tuđe priče mi se poistovećujemo i pokušavamo da shvatimo njena dejstva. Jer ljubav je izraz volje. Ono je duboko jedinstvo postignuto snagom volje te svesno jačano navikom. Da li imaš iskustvo u studentskim ljubavima? Pa, da i ne. A da li misliš da to može da bude nešto ozbiljno i da se održi i da traje ceo život? Ne. Da. Loše se završila, stvarno ne bih da pričam o tome. Nemam iskustva i ne znam šta bih te rekao na tome, stvarno. Da, imam. Je li je bilo to nešto ozbiljno i da li misliš da to može da opstane? Bilo je ozbiljno, jako ozbiljno, u mom slučaju ne, ali smatram da su to jako ozbiljne stvari, ipak smo mi već zreli ljudi i mnogi ljubavi, kao na primjer moji roditelji, su opstali dan današnji. Ne, to ne. A da li misliš da mogu da opstanu te studentske ljubavi? Ne mislim. Ne, zašto? Pa ne znam, mislim da su ovo godine kad... Ne može, nije ista ličnost za 5-10 godina i sada, tako da mislim da sve u nekom trenutku pukne, ne znam, stvarno. Ne, teško. A da li misliš da su te studentske ljubavi održive, možda za ceo život i nešto ozbiljno? Ne, kao nijedne ljubavi. Pa imam ovako. Je li je to nešto ozbiljno i da li misliš da to može da opstane? Pa kako kad, šta znam, ono, zavisi od, i od... I od jednog i od drugog. U studentskim ljubavima imamo, naravno. To je nezastavni deo studentskog života. Jel misliš da su te ljubavi ozbiljni i da mogu da opstanu? Pa, zavisi. I da i ne, zavisi. Od čega? Pa, pre svega od zrelosti dvoje osobe. Da li su spremni na to ili nisu. Tako, kako su im životni planovi. Pa, eto, moj brat, on je sa svojom devojkom od prve godine studija i već sad... Oboje završavaju studije i planiraju život zajedno, tako da iz primjera se vidi da je moguće. A moji roditelji su se inače upoznali u studenjaku i 10 godina su se zabavljali, tako da 100% je moguće. Je li si da mogu? A naša ekipa je uspela da pronađe jedan studentski ljubavni par, verovali ili ne. Oni su sve ispite zajedno spremali, imaju sve desetke, a poslednji ispit su spremili zajedno. Naši gosti su Ana Petričević i Đorđe Vičić, zaljubljeni studenti generacije Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobar dan i hvala vam što ste došli i srećan vam dan studenata. Dobar dan. Kako vam se čini ovdje u studenjaku? Pa jako lepo i sunčano. Kao i uvek. Đorđe? Drago što ste nas pozvali da porazgovaramo na temu. Hvala vama što ste došli pored svih obaveza, s obzirom da vi i radite. Evo, mi smo pravo sa posla, svakako da ispoštujemo vas, vašu emisiju i naravno Dan studenata Srbije. Najlepše vam još jednom hvala. Vaša priča je veoma zanimljiva, ne znamo dakle da krenemo, ajmo ono, od obrazovanja. Prošle godine ste diplomirali, studenti ste generacije, koliko će vam to značiti? Ne dešava se često da dvoje ljudi dobije tu titulu, da kažem. Pa tako je, mi smo eto, zajedno spremali gotovo sve ispite, diplomirali smo istog dana, 22. juna, proglasili su nas za studente generacije u januaru i to pre svega za nas predstavlja jednu timsku nagradu, budući da smo sve to spremali zajedno i takođe velika je čast biti student generacije, a pogotovo dodatno draž da je to što smo eto, i u ljubavnoj vezi, tako da osjećaj je zaista fenomenalan. Ana, šta ti kažeš? Pa slažem se sa kolegom, mi smo zaista vredno radili na tome i nikada nismo razmišljali o tome mi se sada borimo za tu titulu, nego prosto smo se uvek ponašali tako da dajemo svoj maksimum u svakom mogućem ispitu prilikom spremanja svakog ispita i eto, prosto uspeh je bio neizbježan. A da li je bilo teško postići takve rezultate i koliko je bilo odricanje? Pa svakako da je bilo jako teško. Često smo se pitali imali sve ovo smisla, ali prosto taj osjećaj nakon uspešno položenog ispita je zaista jedinstven. A osim toga imali smo i neke druge stimulanse kao što su razne stipendije. Pa smo novac od tih stipendija koristili na razna putovanja gde smo dodatno punili baterije i pripremali se za nove ispite. Da, sada ste na master studijama, ujedno i radite, pa kako vam sve to ide, kako možete da uskladite obaveze i pored posla i na master?
Dosta je teško i Jana i ja smo pripravnici i dešava se da po ceo dan budemo na poslu, tako da sad za master kada bude vremena, bukvalno dali smo dovoljno odmorni, nađemo par sati tokom dana ili eventualno vikendom učimo ili tokom nekih slobodnih dana. Ali opet trudimo se da i za vikende bilo gde otputujemo, makar do Novog Sada, čisto da promenimo nešto pošto nam to dosta znači, a i navikli smo da često idemo negde, tako da ono svakako daje neku dodatnu energiju. A sada niste na istom smeru, ali tako? Nismo, ja sam na krivično-pravnom smeru, Đorđe je na radno-pravnom, radimo u različitim advokatskim kancelarijama. Đorđe radi u kancelariji koja se više bavi privrednim pravom, dok ja se bavim onom klasičnom advokaturom, krivicom i parnicom, zastupanje pred sudovima, pisanje podnesaka i kao što je Đorđe rekao, posao advokatskog pripravnika nije ni malo lak. Često smo po ceo dan u kancelariji, onda dođemo kući, bukvalno prespavamo i sutradan opet na posao. Nemamo toliko vremena za učenje, ali zaista se trudimo da master damo u roku od godinu dana i nadam se da ćemo uspjeti. A kako ste odlučili da se razdvojite na tom poslovnom planu? Pa, znate kako, još nemamo nekog iskustva da bismo započeli sami nešto, tako da svakako jednog dana imamo u planu da možda zajedno imamo kancelariju ili nešto slično. Da, a Đorđe inače ima drugačije interesovanje od mene, u smislu uvek su nam se sviđali drugačiji predmeti, pa smo se tako i međusobno dopunjavali. Uvek se njemu sviđa jedan predmet, meni se taj predmet ne sviđa i onda on mene forsira za taj predmet, a ja njega za neki drugi. Možda se baš te razlike privlače. Pa upravo, da. Mi smo na početku rekli zaljubljeni par generacije, pa hajde da krenemo redom. Da li ste se na fakultetu upoznali? Jesmo, upoznali smo se konkretno na predavanju iz rimskog prava, oboje smo iz Beograda, iako imamo neko zajedničko društvo, prosto nikada nismo imali priliku da se upoznamo do fakulteta, tako da eto, taj prvi susret je bio u amfiteatru broj 5. I kakvi je osjećaj kada jedan ljubavni par studira isti fakultet, sprema iste ispite, zajedno? Nama je to bila dosta olakšavajuća okolnost, tako da kažem, budući da smo bili smo u istoj koži, znali smo šta kome kada treba i razumeli smo jedno drugo i kao što je Ana rekla, bili smo često podrška jednom drugom u smislu da smo vukli za određene predmete neko više, neko kome nije bilo tako zanimljivo, tako da svakako je to bilo pozitivno. Međutim, dešavalo se da u slučaju ako polažemo ispit isti dan ili nešto slično, da je to neko opterećenje zato što ja ne mogu da se radujem dok Ana ne polaži ispit, tako da, ali dobro. Uvek su bili ovi dupli i sreća, a i zabrinutost, recimo ukoliko ispit nije istog dana, ja idem sa Đoletom dok on ne završi, pa onda ovaj, posle toga slavimo i tako uvek su zaista bili. Zaista lepo, podržavate se. Da. A ko je bio odgovorniji u toku studiranja? Pa to obeliške, neko vada za oboje ili... Prosto ne možemo da kažemo ko je bio odgovorni. Mi smo generalno različiti tipovi, imamo različite sisteme učenja koje smo učili zajedno. Podjednako smo bili odgovorni, išli smo na sva predavanja i vežbe jer smatramo da je to stvarno bitno, da bez toga ne mogu da se postignu neki bolji rezultati. Moguće je položiti ispit i bez odlaska i na jedno predavanje i na jedne vežbe, ali dobiti desetku, ja smatram da nije moguće, bez da čujemo da profesor naglasi ovo je bitno zbog toga i toga, ovo treba da naglasite, da obratite pažnju više na ovo, jer mi kada prvi put vidimo knjigu od 1000 stranica, mi ne možemo baš da kažemo, e, ovo je bitno, ovo nije. Iz tog razloga su vežbe korisne. Svako ko su oni nebrojčki bile bolje. Ruku ja, tako da, da. Ja sam se trudila zaista da sve zapišem, svaku reč, to sam prosto ja, kad profesor nešto priča, meni ne sme jedna reč da promakne, nego sam ja to sve pomno zapisivala i eto moje beleške, drago mi je da su pomogle mnogim studentima da savlade ispit. Kako izgleda kada zajedno spremate ispite, da li je to olakšavajuća stvar? Svakako da, mi smo, često smo nekako izmišljali neke nove stvari da bi, eto mislim, mučno je nekad učiti zaista, tako da smo menjali kafiće, ne znam, išli smo nekad smo i na Adi učili ujutru i tako razne stvari, ali opet kažem, ta podrška negde je najbitnija zato što smo zaista u istim situacijama bili i potpuno razumevanje smo imali jedno prema drugom, tako da svakako pozitivne iskustva imamo. I učenje ne mora nužno da bude mučno. Sada svakog studenta učenje asocira na nešto teško, ali to zaista ne mora da bude tako ukoliko sebi napravite neku dobru atmosferu, dobro društvo, ukoliko prosto napravite zabavu od učenja i to je isto moguće. Što mi je bilo onako najteže, da kažemo, tokom osnovnih studija? Pa,
Složit ćemo se da je to krivično pravo, inače moj omiljeni predmet, ali prosto najzahtevniji i najviše smo se pomučili oko njega. I Đorđe i ja. Tako je, da, slažem se. Ana, već si rekla da ste zajedno išli da položite ispite, pa kako su kolegi profesori reagovali na to? Pa kolege su znali gde je Ana, tu i Đole, i obrnuto. A za profesore ne znamo, pretpostavljamo da su i oni primetili, sad ne znamo tačno, ali pretpostavljamo da su primetili i oni koji su znali, njima je bilo simpatično. Ja su se pitali ako je tu Ana, gde je Đorđe, i obrnuto. Da, da. A vi ste se zajedno takmičili, je li tako? Jeste. Učestvovali smo na jednom takmičenju koje organizuje Poverenica za zaštitu ravnopravnosti i oblasti zaštite od diskriminacije. Ono što je specifično jeste da smo u tom takmičenju odlučili da budemo u suprotnim timovima, da ne budemo Đorđe i ja u istom timu, ali eto, u cijeloj Srbiji njegov i moj tim podelili su treće mesto, tako da eto, ponovo je rezultat. Nismo. Da, nisu znali kome da dodela, tako? Pa da, spremajući ovaj razgovor. Jeste, da, jeste. Dobili smo isto mesto na tom takmičenju. Đorđe, zanimljivo je da su se tvoji roditelji upoznali na fakultetu. Jeste. Eto, Ana i ja smo se upoznali u slušalnici u Petici, a mama i tata u biblioteci u čitalnici. Tako da, pa da, mislim, eto, neka tradicija se uspostavila, tako da svakako mi je drago. Da. Koji su vam planovi za budućnost? Šta dalje? Kao što je Đorđe rekao, trenutno smo oboje u advokatskim kancelarijama, radimo. Još je rano da postavljamo neke čvrste planove, ali svakako da nam je san da jednog dana imamo zajedničku advokatsku kancelariju. Slažem se. Slažiš se, ja? Da, naravno. Da li biste imali za kraj nešto da poručite studentima da budu uspešni kao vi? Pa da se zaljube na fakultetu. Ja bih im poručila da nikada ne odustaju, da to nije kliše, da su upravo ti trenuci kada je najteže, oni prelomni, da upravo tada treba da budu najjači, jer zaista nije lako studirati, to ne može svako, prosto u tim momentima kada im je najteže, kad misle ja više ne mogu, e tad samo da nastave i na kraju će sve dobro proći, mislim, bar meni iskustvo tako pokazalo. Samo da podsjetimo još jednom studente, koliko dugo ste zajedno? 4 godine i 4 meseca. Svaka vam čast, čestitam vam na to. Hvala. I hvala vam najlepše na gostovanje. Hvala i vam na pozivu. Naša sledeća priča govori o momku koji je doneo Pravnom fakultetu 2 istorijske medalje, 2 najveća uspeha u odbojci. A pritom je student za primjer sa prosjekom preko 9. Aktivan je sportista, jedan od ključnog igrača ekipe Pravnog fakulteta, a osvojeno takmičenje u besedništvu za njega je ostvarenje velike želje. Ako ste ikada izgovorili da ste zbog sporta zapostavili fakultetske obaveze ili obrnuto, ovo je trenutak da se postidite. Nikola Nikodinović pravi je primjer da je moguće ujedno biti dobar student i sportista koji ume da prelomi utakmicu, a da pritom ne odustajete ni od drugih snova i ambicija. Nikola je prethodne sezone sa odbojkaškom ekipom Pravnog fakulteta postao šampion univerzitetske lige, a ovaj tim pobednik je i međunarodnog turnira u Valenciji. Oba trofeja osvojena su prvi put u istoriji fakulteta, a pravnici su na dobrom putu da titulu šampiona studentske lige i odbrane. Očekivanja za ovu godinu su u skladu sa uspesima prošlogodišnjim. Trenutno sve stoji još bolje nego što je bilo prošle godine u ovo vreme. Završila se grupna faza, nismo nijedan set izgubili, dakle 6 utakmica smo igrali na 2 seta, 12 setova smo uzeli. Tako da sve ide kako smo planirali sad. Ne vidim nikakav razlog da tako ne bude. Na takmičenju u besedništvu koje je nedavno održano na Pravnom fakultetu, Nikola je proglašen za pobednika publike sa ubedljivo najvećim brojem glasova. Nedugo potom dobio je priliku da svoj govor održi i u Skupštini Srbije povodom dana Advokatske komore Beograda. Nagrada publike na takmičenju u besedništvu mi je bila i cilj kad sam počeo da se pripremam za takmičenje, zato što je ceo moj govor, to je cilj ceo mog govora, jeste bio upravo u tome da mladi i svi ostali koji su bili prisutni u amfiteatru i oni koji će taj govor kasnije čuti, se malo trgnu, probude i da u njima probudim neki način razmišljanja koji bih ja voleo da oni imaju. Nagradu žirija, to je petoro, šestoro ljudi koji tu sede i to je šestoro ljudi koji glasa, a publika je, ne znam koliko je bilo, 500-600 ljudi,
I ubedljivo sam dobio drugoplasirani po nagradama publike, imao mnogo manje glasova od mene. I to mi je bio cilj. Da nisam ispunio taj cilj, opet bih bio srećan, jer onaj trenutak, ja sam prvi nastupao, bilo nas je 12, ja mislim, ili čini mi se 12-oro. Prvi sam nastupao i čim sam izašao iz amfiteatra, kad sam čuo da taj povratni aplauz se to zove, znači da taj aplauz traje toliko dugo da ti treba da se vratiš još jednom u amfiteatar da se zahvališ publici ili šta god. Taj osjećaj koji sam tad imao, osjetio sam ga još par puta u životu, ali na takvom mestu, sa takvom temom i tako dalje, nikad mi se nije to desilo. Posebno moja tema da se čuje u Narodnoj skupštini, iako to sad nisu slušali narodni poslanici i oni kojima je to direktno upućeno, ali opet i tada su, u Narodnoj skupštini je bila i tada, kao i na Pravnom fakultetu prisutna ministarka pravde. To je onako imalo još je posebnije iskreno bilo nego ono na fakultetu, jer sam pričao na fakultetu, sam pričao pred ljudima koje generalno poznajem. To su ljudi s kojima ja studiram, stariji i mlađi, generalno gledano znamo se, a ovo su bili potpuno nepoznati ljudi koji su ostvareni u svojim profesijama. Do zvanja apsolventa ostao mu je još samo jedan semestar. Nikola je do sada sve ispite dao u roku i stipendista je Pravnog fakulteta sa prosječnom ocenom većom od 9. Ambicije za budućnost su velike, a ovaj odbojkaš veruje da će ih uz dobru organizaciju i volju i ostvariti. Za sad sam sve, dakle, ceo ovaj semestar četvrte godine sam očistio, sve sam dao u roku, sad ovaj april odmaram i spremam se za neke dalje kolokvijume. Imam i nekih ponuda, sad ne bih sad nisam da pričam baš o tome sve, ali imam nekih ponuda i da ostanem ovde, imam nekih ponuda i da idem u inostranstvo. U svakom slučaju, ako negde budem otišao, sigurno ću se vratiti. Ja bih voleo da ne odem, ali tako vidjet ćemo kako se bude situacija na globalnom nivou bude kretala i šta mi bude najisplativije i tako dalje, zato što želje i financije su malo često, u stvari, se razilaze, pa sad tu su pitanje kolika je stipendija, koliko bi platio i tako dalje, ali u svakom slučaju planiram dalje da se usavršavam akademski, a sport je tu, ja treniram i dalje u svom klubu od Bojkaškom Lucky Star, gde sam trenirao i uvek, sad evo igramo isto i tu mi ide, igramo, plasirali smo se da igramo baraž za popunu prve lige, prvi put u istoriji kluba isto, tako da nešto istorijski je sve počelo onako da bude kako treba. Nadam se da će se tako i nastaviti iskreno. Baš kada bih mogao da biram nešto onako od svega, a da nije astronaut, to mi je bila želja kad sam bio mali, to bi bila neki međunarodni odnosi, diplomatija i tako dalje, ali sad opet to nešto ne zavisi od mene, to zavisi od stanja u svetu, državi, sistemu i tako dalje, tako da ću videti. A naš posljednji gost danas samo sa 19 godina ima više od 100 nagrada osvojenih u Srbiji i inostranstvu. Pre nešto više od godinu dana, Svetska organizacija za zaštitu intelektualne svojine ga je proglasila za najboljeg mladog naučnika i inovatora među srednjoškolcima. Oktobra 2017. godine postao je brucoš TMF-a, a odnedavno i dobitnik Svetosavske nagrade. Dobar dan i dobrodošlicu želimo Đorđiju Ogrizoviću. Dobar dan, hvala na pozivu. Srećan ti dan studenta i kako hvala. Ti se dopada studenjak? Odlično, baš mi se dopada. Jako mi se dopada koncept vaše emisije, jako je privetna atmosfera i odlična kombinacija gostiju i priloga između. Hvala ti. Da li si prvi put u Studenjaku? Jeste, sada sam prvi put došao i vrlo mi se dopada što je sve na jednom mestu, a i potiče me na ove neke svetske međunarodne kampuse koje smo posjećivali prilikom učešća na različitim takmičenjima i to uvek ta lepa kreativna atmosfera. Ti si brucoš TMF-a. Od oktobra ove godine si upisao taj fakultet. Kako je na fakultetu? Da, odlično. Jako sam zadovoljan. Imao sam dosta problema kada sam se smišljao koji bih fakultet ovde upisao, s obzirom da sam želeo da nastavim da se bavim oblašću zaštite životne sredine. Tih studija ima na većini fakulteta, s obzirom da je to jedna multidisciplinarna oblast, ali mi se učinilo da je prvo na Tehnološko-metaloškom fakultetu ta mogućnost najbolja, jer je kombinuje inženjerstvo sa zaštitom životne sredine. Veoma sam zadovoljan i načinom predavanja i profesorima i uopšte celokupnim načinom rada na fakultetu. Tako da mi je na pravom sam mestu i drago mi je što sam napravio pravu odluku. A u januaru si dobio Svetosavsku nagradu. Koliko će ti to priznanje značiti? Svetosavska nagrada je najdraže priznanje koje sam primio i
sva prethodna takmičenja na kojima sam učestvovao, jesu pa da kažem podsvesno, ne svesno, ali podsvesno imala za cilj upravo Svetosavsku nagradu, jer je ona zbog dana kada se dodeljuje, mislim, dana Svetog Save i uopšte zbog Svetog Save kome je posvećena kao utemeljivaču prosvete u Srbiji, meni najznačajnija i ona u stvari jeste zvanična potvrda države, odnosno ministarstva prosvete, da ono što ste radili jeste vredno, da je to dobar put i da tako treba da nastavite. Tako da me to priznanje jako obradovalo i veoma sam srećen što sam nosila Svetosavske nagrade. I samo da se vratimo, mnogi su se pitali da li ćeš upisati ovde fakultet ili da se odlučiš za inostranstvo, ti si se ipak odlučio za Univerzitet u Beogradu. Tako je, da. Moja prvobitna ideja jeste bila da osnovne studije završim u Beogradu, jer mislim da su osnovne studije ovde i tekako dobre. Kažem, našao sam opet odgovarajući program koji odgovara dalje mom usavršavanju i interesovanjima. Mislim da za inostranstvo uvek ima dovoljno vremena i da za obrazovanje u inostranstvu jeste dobro otići u nekom trenutku da biste videli kako oni rade, šta to rade, šta je drugačije, šta je bolje, šta je možda gore. Planiram da nakon završenih osnovnih studija ovde u Beogradu na Tehnološko-metaloškom fakultetu, verovatno master ili doktorski studij, o tome ću još razmisliti, ima dosta vremena, završim negde u inostranstvu, a onda nakon toga se vratim ovde u svoju zemlju. Ja sam u najavi rekao da si proglašen za najboljeg mladog naučnika inovatora na svetu od strane Svetske organizacije za zaštitu intelektualne svojine. Možeš li nešto više o tome da nam kažeš? Dobro, to je nagrada koja je dodeljena zbog tog jednog istraživanja vezano za zaštitu životne sredine, kao i prethodnih nagrada koje sam osvojio sa tim istraživanjem. Nagradu dodeljuje naš zavod za zaštitu intelektualne svojine u saradnji sa Svetskom organizacijom za zaštitu intelektualne svojine. Taj konkurs se i ove godine nastavio i jedan moj drug, takođe iz Centra za talent, Uroš Filipović, on je sada učenik 4. razreda 6. Beogradske gimnazije, osvojio tu nagradu Zavod zaštite intelektualne svojine i Svetske organizacije za zaštitu intelektualne svojine. Ta nagrada, kao i sve druge, jeste značajna i lepa, jer opet, kažem, potvrđuje da ste na pravom putu i nagrađuje vaš veliki trud. A pored ovog priznanja imaš i mnoga druga, je li tako? Tako je. Šta bi nam izdvojio sada? Šta ti je najdraže? Najdraže je koja je Svetosavska nagrada koju smo pomenuli. U stvari, ove dve nagrade jesu najveće i najvažnije, ali tu su bile i dve zlatne medalje na svetskim olimpijadama mladih naučnika u Rumuniji 2016. i Nemačkoj 2017. Draga mi je nagrada za crtež takođe na međunarodnom konkursu u Ukrajini koju sam osvojio tokom prethodne godine. Ima tu brojnih drugih nagrada državnih, one su prvobitno bile iz istorije, srpskog jezika, gramatike, ali stvarno postoje različite aktivnosti kojima vi tokom gimnazijskog perioda, vidim sad i tokom perioda kada ste student, možete da se bavite u istraživačke stanice, petnice, centar za talente i brojnih drugih organizacija takvog tipa. A šta kažu kolege, profesori, sada su te upoznali, znaju ko si? Mislim, kažem, imam potpunu podršku, čak sam poslao ove Svetosavske nagrade kada je to bilo preneto u medijima, pa su profesori čuli, pozvali me da se priključim i njima na nekim istraživanjima. Jedna profesorka se na fakultetu takođe, onda to do sad nisam znao, bavi. Da, otprilike ovom oblašću kojem sam se ja do sada bavio, zahvaljujući profesoru sa fakulteta za fizičku hemiju, tako da svakako ću i tokom osnovnih studija nastaviti da se bavim nekim naučno-istraživačkim radom, sada verovatno i sigurno na višem nivou nego što je to bilo tokom gimnazijskog perioda. Kako izgleda jedan dan jedan mladog naučnika? Kao i dan bilo koje druge mlade osobe, bavljanje naukom. Jesi siguran? Da li se drugi tako angažuju kao ti i zalazi? Angažovanje i bavljanje takvim vanškolskim aktivnostima naravno da zahteva posvećenost, ali ne morate vi svaki dan 100% biti tome posvećeni. Nauka kao takva oblast jeste oblast koju vi morate da se posvetite, jer vas ona vuče svim pitanjima koje nudi, a vi želite da nađete odgovore na sve to što vas zanima. Ne mislim da je velika razlika sem u toj između, na primjer, mene i drugih, samo je razlika eventualno u toj upornosti i ono najvažnije, što je ujedno i možda poruka svima, jeste da postoji jasan cilj i da sve što se radi da bi se došlo do nekog određenog cilja, a lutanje mislim da je najgore. Dobro, mladi ljudi obično u određenim periodu života lutuju, se traže, ne znaju šta bi želeli, kako bi želeli da to izvedu, ali je potrebno nekako što prenaći. Nekako izađu posle na pravi put. Tako, taj cilj. A da li si ti zacrtao svoj cilj?
Jesam, ali on nije vezan za određeno otkriće, za određen posao. Planiram da se bavim, da, naukom, ali osnovni cilj jeste da se u životu bavim onim i radim ono što volim, kao što sam to radio i do sada, i to u stvari jeste, to jeste glavna ideja, pa to nastavljam i sad tokom studija, siguran sam i kasnije. A kako sve postižeš? Da li naporno i da li imaš vremena za možda neke druge stvari koje voliš, neke hobije? Nije naporno, zato što su sve to stvari koje volim, pa i onda se i oni kao računaju da jesu neka vrsta hobija. Pored toga, u klasičnom, ajde, smislu te reči hobi, šta bi značilo, volim da crtam i dosta crtam sad tokom, ajde, poslednjih godina, nešto manje nego ranije, ali i naravno tu sve ostale aktivnosti koje čine život jedne mlade osobe. Tako da, ima vremena za sve, samo je bitno kako se organizujete. Šta pripremaš za neki naredni period? Da li se pripremaš možda za neka nova takmičenja? Neke nove planove imaš, pretpostavljam? Da, sad tokom ove prve godine i evo do kraja, u stvari tokom proleća, čeka nas međunarodno takmičenje mladih naučnika koje se ove godine održava u Beogradu. I ove godine kao student ne mogu da učestvujem, ali pomažem našim ovogodišnjim predstavnicima na tom takmičenju. Takođe sam aktivno u istraživačkoj stanici Petnica na programu Geonauka Hidrohemije, gde sada idem kao student saradnik. Organizujemo i međunarodni parlament koji se održava ovde u Beogradu, a finalne debate su u Tuluzu, tako da je i ta ideja da u julu prisustujem i tom međunarodnom parlamentu, a kažem, planiram da li sad već krajem prve godine ili već je verovatno će početkom druge, krenem da se bavim nekim drugim istraživačkim projektom pri fakultetu. Koliko je za tebe važno, pored formalnog obrazovanja i neformalno obrazovanje, i koliko se negde mladi angažuju, sada si brucoš pa vidiš od samog starta svoje kolege? Mislim da je neformalno obrazovanje i možda, eto, važnije od formalnog. Naravno da baza mora da postoji i to jeste baza u vidu formalnog obrazovanja koje dobijate u školi, gimnaziji i fakultetu, ali bez ličnog interesovanja, lične inicijative, ne vidim kako možete da napredujete van tih okvira koji su zadati. To često slušam i po Petnici i po mestima koje se bave sličnim, Regionalnom centru za talente, sličnim aktivnostima, jeste o razvoju kritičkog mišljenja i umeću postavljanja pitanja. I to je jako važno, to mislim da formalno obrazovanje još uvek nije na tom nivou, da se radi upravo na tim pitanjima koji jesu važni. Naravno, sve opet zavisi kakvog imate nastavnika, profesora, ali je lična inicijativa opet najvažnija. Sve može da se uradi, samo je potrebna ta lična želja. Da, sada ti je, pretpostavljam, pre svega fakultet, da se privodi ovaj letnji semestar kraju. Kako je prošao zimski, jesi li zadovoljan? Jesam. Opet nešto novo? Jesam, zadovoljan sam, svakako je drugačije iskustvo i drugačiji način rada od ovog gimnazijskog. Ono što mi jeste pomalo smetalo, bilo je čudno nakon svih tih 5-6 godina koliko sam se aktivno bavio takmičenjem, uvijek je bilo mnogo različitih stvari koje je trebalo da se radi, sada je to bio samo fakultet, ali dobro, već od naredne godine i tokom ovog semestra, kažem, ima još puno raznih aktivnosti kojima ću se priključiti. Sve u svemu sam jako zadovoljan. Da li se možda kažeš zbog nekog, što se nisi možda prijavio za neko takmičenje ili nešto osvojio, da li ti je žao? Ne, mislim da je svako takmičenje na koje sam učestvovao, nisam osvojio nagradu, jednako značajno, jednako važno. Važno je učestvovati. Da, apsolutno je važno učestvovati. Ja mislim da je važno pobediti, već ako učestvujete, onda je lepo dobar, da se... Dobar, ne mogu uvek svi da budu pobedni. Naravno, dovoljno potrudite da i nešto osvojite, ali naravno, sva ta iskustva su jako lepa, jer nemate ovde mogućnosti da ih steknete, a kada odete neko takmičenje, onda se upoznate sa vršnjacima iz celog sveta i vidite kako oni rade, šta je to drugačije. Uostalom, mi smo bili u konkurenciji sa decom iz mnogo bogatijih i razvijenijih zemalja sveta, pa smo opet mi pobeđivali, jer je nešto i u toj snalažljivosti, pre svega u načinu razmišljenja. A koja je razlika između stranih studenata i naših? Ajde, evo, govorit ću o gimnazijalcima, s obzirom da sam se kretao na tim skupovima. Ne vidim neku ključnu razliku u načinu ponašanja, ali je ta razlika očigledna u opštem znanju koje oni steknu u svojim školama
i znanju koje mi steknemo ovde u našim školama. Mislim da se, iako se često čuje, mi učimo previše stvari, šta će mi sve to, kada se uporedite sa nekim iz inostranstva, vidite, osetite tu razliku i u temama za razgovor koje možete s njima da vodite, i uopšte iznošenju razliku kakvih stavova i na osnovu uopšte čega takve stavove izvode. I za kraj, šta bi poručio svojim kolegama? Kako mogu da dođu do uspeha kao što imaš ti? To je ovo što smo već rekli, ali da sumiramo, da se postavi... Jednom, ako nam tačno, se neko kasnije priključi, mi čuo šta je tvoj ključ uspeha. Tačno, da se postavi jasan cilj i naravno najvažnije što uvek kažem je samo inicijativa jako važna, da se bude uporan u onom što želite da izvedete. Hvala ti najlepše što hvala si bio naš gost. Hvala ti mnogo i pored svih fakultetskih obaveza što si stigao da dođeš i nadam se da ćemo se ponovo videti da pričamo o nekom novom uspehu i nekim daljim planovima. Nadam se, ja hvala, još jednom bilo mi jako prijatno. Hvala ti, vidimo se. Prijateljstva stečena u studentskim sobama, obroci podeljeni sa cimerima ili cimerkama, u studentskoj menzi, radosti zbog položenih ispita ili suza zbog izgubljenih ljubavi ostaju sećanjima svih onih koji su studirali i živeli u studentskom domu. Kako izgledaju druženja u studentskim domovima, ali da li tokom studiranja može da se stekne pravi prijatelj, oni pravi prijatelj za ceo život, otkrivamo vam u nastavku emisije. Taman da vidimo, Jovana, da li se i naši studenti iz ankete slažu sa onim ako nisi živeo u studentskom domu, kao da nisi ni studirao. Da pogledamo prilog. Šta je istinsko prijateljstvo? Prijateljstvo znači da ste od nekoga stvorili važniju osobu nego što ste vi. Neko vam je postao dragoceniji i od vas samih. To nije posao, to je ljubav u njenoj potpunoj čistoti. I kao što je rekao čarobnjak iz Oza, vi ste najbolji prijatelji koje iko može imati. I smešno je, ali imam osjećaj kao da vas poznajem ceo život, ali ne poznajem vas tako dugo, zar ne? Nije važno koliko, već kako nekoga poznaješ. Pitali smo studente da li prijateljstva stečena tokom studiranja mogu da postanu ona za ceo život. Kako izgledaju prijateljstva u studenjakoj tokom studiranja? Pa šta znam, ona je moja drugarica i na faksu i ovde i mi se tako družimo non stop, tako da ne znam. Sa cimerkama sam prilično dobro, tako da okej. Okay. Ovde baš je lepo, stvarno organizuju se žurke često, kao što vidite imamo i dom kulture gde se održavaju projekcije filmova, imamo čitaonicu gde se ostvaruju mnoga prijateljstva, kao i pozadina na terenima iza četvrtog bloka. A da li misliš da ta prijateljstva mogu da budu za ceo život? Da, zašto da ne? Mislim, povezuju nas slične interesovanja, slično društvo, istog smo uzrasta, zašto da ne? Pa zavisi kako društvo nađeš. Ako je dobro društvo, dobro i druženje, tako da... A da li si ti možda stekao nekog prijatelja za ceo život ovdje u studiju? Ja sam više drugara sam stekao. Znate kako, ljudi se pronalaze u sličnoj muci, tako. Mi studenti, svi smo tu jer imamo slične razloge, jer smo, evo ja, na primjer, iz malog mesta, pa onda pronalazimo se prvo u tome što smo svi iz nekog srednjeg staleža i onda se tu ostvaruje ljubav, zato što ti u nekom pronalaziš i sebe, poklapaš se... Tako da je moguće, pa moj najbolji drug je inače živi isto u Studenjaku. Mene dosta stvari vezuje za Studenjaka. Tako da, kad kažu da Studenjak spaja ljude, nije samo da spaja ljude, nego studentski grad je u suštini prava slika neke budućnosti, jer kad samo odeš na ručak, vidiš koliko tu ljudi ima želju. Želju za nekim bolje sutra, za poslom, za životom, tako da... Mislim da je ovo jedno veoma lepo mjesto i inspirativno za život. Pa lijepo. Mislim, ja sam tu u stanu, ali više ovdje vremena provodim sa studentima i lijepo je. Odlično, mi dolazimo sa Zvezdare ovdje u Studenjak, čak tako da ovdje vam je fenomenalno. Pa vrlo dinamično, ima svega i svačega, možeš da odabereš. Od svega pomalo, ono što ti najviše odgovara, baš je onako raznoliko. E, pa to je odlično. Mislim, doduše to individualno zavisi koliko društva ima, imam dosta društva ovde, tako da meni je super. Ono. A da li si stekla nekog prijatelja za ceo život ovde u Studenjaku? Pa jesam, doduše više drugarica sa fakulteta, ali smo Studenjak nas izbližio, tako da da, recimo da da. Da li misliš da su ta prijateljstva održiva? Eto, mislim da da, u to se uzdam. I
I pred kraj emisije još jednom vas podsjećamo da se danas obeležava Dan studenata Univerziteta u Beogradu. Ovaj dan se obeležava u znak sjećanja na velike demonstracije koje su beogradski studenti organizovali 4. aprila davne 1936. godine. Tada je u protestu zbog jačanja fašizma u Nemačkoj ubijen student prava Žarko Marinović. A veliki tradicionalni koncert povodom Dana studenata održat će se večeras na platou u Studenjaku. Ovog 4. aprila nastupaće Amadeus Band, Husi, Grupa Istok, Ulični Saj, Quadro Band i DJ kao uvod u program. Jeste, Jovana, bogat program za svakoga po nešto. Koncert počinje u 18 časova, ulaz je naravno slobodan i svi su dobrodošli. A članovi benda Husi bili su gosti emisije Diskurs kolege Aleksa Jovanovića, pa da pogledamo šta su izjavili povodom večerašnjeg koncerta. Dobroveče, gledate Diskurs posvećen Danu studenata 4. aprilu. Tim povodom tradicionalno se održava koncert u Studenskom gradu, gde će ove godine nastupiti više izvođača, a jedni od njih su i crnogorski hip-hop duo Husi. Tim povodom sa nama u studiju Deda i Noize. Zdravo, zdravo. Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, zdravo drugovi, zdravo drugarice. Prvi put u Studenskom gradu, je li tako? Prvi put. Ali sutra imate koncert, kao što sam rekao, bit će nekoliko izvođača. Ne bi bilo loše da na početku najavimo, da kažemo ako znate uopšte koju minutažu imate, kada nastupate. To je suva klasika naša, sat vremena, repertoar, 50 do sat vremena. Kako nas ponese. Da. Sve zavisno. A vjerujem da će ovdje ići do sat i 10, pošto to je neki plafon. Da. Što mi možemo da izbacimo i poslije toga na infuziju idemo. Imate 4 albuma, dosta pesama i spotova. Meni je danas jedna studentkinja, kada je čula da dolazite, pitala hoćete li izvesti pesmu s kojom ste se predstavili na Eurosongu, ona se zove Igranka, je li tako? Hoćemo, hoćemo. Naravno. Bez Nine, pretpostavljam. Bez Nine. Nina nam je u playeru. Aha. Nju samo odatle puštamo. Da. Skikne ono, a najrefren. Glasni, visoki i to je to, gasimo odmah po sve refrenu. Mi tu plešemo, imamo neku koreografiju, imamo smisli, se imamo ovako glavom, radimo nešto malo rukom i da. Prođe to lijepo baš. Pretpostavljam da one kostime autentične, kosmonaut ovaj put, nećete moći da donesete. E, nismo ih odavno. Mnogo je vruće u kostimu. Jeste, i ti baš. Kostimi su već jedno 3-4 godine u šupu jednu stoje, vjerujem da sad već je neki miš izgrizo pola kostima ili... Čuju se onako na šupu malo i to, pa onaj... Sad su već originalni ruski stari kosmonautski. Jes, jes. Dovatila ih je patina. Da. Da li znate kojom pesmom sutra počinjete? Jel smete da se kaže? On ti sve zna. Evo, njega sve pita, slobodno, on sve zna. Ne znam, vidjet ćemo. Mi volimo da mijenjamo repertoar. Jes, pola sata pred nastup, onako presložim uvijek isto onaj... Sad, u zavisnosti od ambijenta. Mi sad imamo, sve, izvini, molim te, što ti prekriješ. Sad imamo sve složeno, ali niko nam ne garantuje da to nećemo sutra promijeniti, jer pričamo o tom. A imaš ti kakvu želju nešto da ti prvo opletemo? Pa ja najviše volim pesmu Naselje, ali ne znam koliko je ovaj, koliko samo za tebe sutra prva Naselje. Može? Slažem se, da. Ali ako ispalimo, ja se prih. Ok, ja ću svakako pustiti za kraj pesmu. Može. Hvala na gostovanju, vidimo se na koncertu. Već smo gotovi, ja sam baš tako prijatno. Tamo sam se skućio ovdje. Pa, mislim da smo imali solidnu minutažu. Dobre. Ništa, bilo mi je, pa se vidimo sutra. Studenti, dođite da se družimo. Ponesti indekse da vam upišem potpis. Bio je ovo insert iz emisije Diskurs. Ujedno smo stigli do kraja naše emisije. Samo da podsjetimo još jednom naše gledalce da od 15 časova mogu na našoj Facebook stranici da prate Svečanu akademiju koja se održava u Domu kulture Studenski grad, a večeras u večernjim časovima također moći ćete da pratite i veliki tradicionalni koncert koji se održava na platou u Studenskom gradu. Također još jednom želimo da se zahvalimo ustanovi Studenski centar Beograd, kafiću Fontana, odakle smo danas realizovali ovu emisiju uživo, kao i KBC Netu, kao i našim mnogobrojnim kolegama koji su iza kamera. Ostanite i dalje uz nas i uživajte u svom danu. Tako je i ne zaboravimo, srećan vam Dan studenata!